Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, gledate emisiju Intervju u produkciji Balkaninfo. Moje ime je Đorđe Kišić. Naš današnji gost je doktor Marko Dimitrijević, čovjek čije diplome, narodski rečeno, krava ne bi mogla pojesti, sigurno ni fizički ne bi mogla da ih pojede za čitav dan. I prosto jedan neverovatan čovjek, školovan dugo godina po čitavoj planeti u raznim oblastima vezanim za fitness i anatomiju, doktor medicine, bivši bodybuilder. Šta drugo može da se kaže još? Jednom bodybuilder, uvek bodybuilder. Šalim se. Pa meni lično te diplome, iskreno da vam kažem, ne znače mnogo. Više mi znači neko znanje koje sam stekao, ali imam problem da se budim svako jutro koliko ništa ne znam. Jer se bavim, ajde kažem, sportskom medicinom, moje zvanje je sportsko-medicinski trener, u prevodu, ajde kažem, završio sam srednju medicinsku školu, zatim studirao sam medicinski fakultet negdje do 4. godine, kasnije mi je odvukla ta profesionalna bodybuilding karijera, međutim, nisam mogao da prihvatim tu neku činjenicu da se bavim medicinom, modernom medicinom, na taj način. Znate, odete kod lekara, on vam da neku pilulu i to je kraj. Pa, to je malo meni bilo neshvatljivo da studirate 6 godina, pa specijalizaciju još 5-6 godina i recimo imate Hashimoto sindrom i vi ste endokrinolog i ceo dan dajete eurotirox od 50 do 150 mg i cijela nauka je stala u jednu tabletu. To mi se nije dopadalo, a opet me interesovao sport i negde baveći se bodybuildingom izučavao sam zapravo prvo svoje telo, a zatim osnova, baza, anatomija, fiziologija, patofiziologija, biohemija. Tu sam se baveći se bodybuildingom dosta susredao sa nekim mitovima, zabludama, zašto mi nešto radimo kad u fiziologija tela je nešto sasvim suprotno. I kasnije onda sam otišao na fakultet za sport, međutim, opet sam se uključio u medicinu na jedan master program na medicinskom fakultetu u Beogradu, Tempus projekat, kod moje divne profesorke Sanje Mazić. Taj master se naziva fizička aktivnost, zdravlje, terapija, vežbanjem, te zapravo moje zvanje je tako da ja pišem recept kako čovjek i šta treba da vežba da bi bio zdravi. To su neki fit principi kojima možemo kasnije malo pričati. I s druge strane, onda se tu otvorila i neki naučno-istraživački rad, pa sam onda upisao doktorske studije na katedri kod profesora Vladimira Jakovljevića, to je katedra za fiziologiju. I tu mi je mentor postao Vladimir Žiković, to je divna katedra, ljudi sa puno razumevanja, gdje smo imali jednu komunikaciju i dan danas imamo koja je perfektna, tako da tu je bilo između ostalih i nekih međunarodnih i kurseva i sertifikata i, ajde da kažem, to je neko zvanično ono što se kaže postdiplomsko obrazovanje, ali zapravo sve ono što sam učio bila je praksa i bila je neka edukacija i studiranje samog za sebe, znači izučavanje određenih oblasti, kad naiđem na određeni problem, traženje uzroka, pa rešavanje posledice, tako da taj proces tek traje i kažem vam, prosto svaki dan se budim koliko ništa ne znam i težim da te informacije koje dobijam, da ih kroz praksu pretočim u znanje, a znate, onda i kad predajem na fakultetu za sport studentima anatomiju, fiziologiju i sportsku medicinu i na kursevima za trenere i za ishranu, često im kažem da te informacije koje, ajde kažem, postanu znanje kad ih pretočite u neku praksu, moraju u jednom trenutku da postanu neka mudrost. E taj moment težim ka tome. Mm. Eto, mali uvod, možda sam opširniji malo. Nema veze, čisto da ljudi vide ko govori ono što ćete pričati. Medicinski radnik i bodybuilder je jako, jako retka kombinacija. I
tu naravno da bi ljudi vas smatrali nekim od najpozvanijih ljudi da govorite o suplementaciji, pa i o nekim anaboličkim sredstvima. Pa to je, tokom cele moje karijere, negde da mi je onako smetalo, zapravo kroz taj vizualni efekt, baveći se bodybuildingom, ljudi vas uglavnom posmatruju, aha, vi dižete neki teret tamo, koristite neka sredstva dozvoljena, nedozvoljena, i to je to. Znate, imate jedan šablon i vi ne možete da iskačete iz tog šablona. Bodybuilding je bila samo jedna moja strast, ljubav ka tom sportu, bez ikakvih materijalnih nadoknada, suprotno sve što sam u životu stekao i radio, morao sam da uložim sam da bih se bavio sa tim sportom i taj sport mi je stvarno pomogao da ojačam karakter, ali mi je pomogao da malo dublje uđem u medicinu i negde da uspijem da razbijem te neke same mitove vezano za bodybuilding. Imam od negde 94. prvo takmičenje, poslednje takmičenje je bilo negde 2011. godine. Jednostavno, i malo pre smo neformalno pričali, ono, u zdravom telu, zdrav duh, iako sam bio na tom nivou da sam 2010. bio Arnold Classic, osvajao nekoliko puta balkanska prvenstva, mediteranska, više puta prvak države, 4. i 5. u Evropi, u EBB federaciji. Takmičar na Mr. Universu, što je isto. Bio sam i na Mr. Universu NABA federaciji, to je jedno od poslednjih takmičenja u Britaniji je bilo, tako da negde sam postigao neke rezultate koje ni kao dečak nisam ni zamišljao da mogu da postignem sam bez ikakve neke podrške, ali opet s druge strane kad sam bio na piku vrhuncu karijere, čak sam imao ponudu da odem u Ameriku i možda da uzmem neki pro kart, tu je zapravo u meni proradio onaj deo koji mi je nedostajao, na prvom mjestu taj duhovni, jer nisam bio zadovoljan samo s tim fizičkim delom, nadogradnjom, i falila mi je nauka da se posveti malo, i negde tu sam doneo odluku da je vreme da polako se vratim onoj bazi tamo gde sam i počeo. Naravno, taj proces je bio veoma težak i mnogo teži put. Svakako, ceo život nisam voleo da idem lakšim putevima nego težim putevima, nisam voleo komfor zonu i verovatno sam je zato izabrao jedan specifičan sport kao što je bodybuilding. Sad što se tiče pitanja suplementacije i svega, posle baveći se naukom, pa recimo daću vam neke podatke koji nisu sad moji podaci, nego evidence based, znači to je naučno dokazano. Suplementi su poređeni u nekih 7 grupa i u toj prvoj grupi gde je dokazano kroz određene naučne medicinske studije da neki suplement ima neki efekat na sportske performanse. Nalaze se par suplemenata, to je kreatin, monohidrat, soda, bikarbona, kofein i možda neke aminokiseline. I to da imaju efekat samo 5%. Sad zamislite, imate primer suplement L-karnitin, koji je najprodavaniji suplement ikada. Među ženama takođe često. Često, znači najprodavatelji, stavljaju, imate ga i u jogurtu i u nekim običnim napicima. A i tu je nauka bila jasna i dokazala da L-karnitin kad unesete oralno, injekciono, on ne može da uđe u adipoc masnu ćeliju, on u adipocitu postoji i učestvuje na razgradnji samog adipocita masne ćelije, međutim, kad ga unesete oralno, on jednostavno nema nikakav efekt. Ima jedino placebo efekat, a zapravo u njemu imate neke dodatke taurina, malo kofeina, malo se više znojite i vi imate taj placebo efekat koji nije zanemarljiv. Znate šta je 5% za vrhunski sport, je stvarno dosta. Ali znači i to većina ljudi zna da on nema efekat, ali dalje je najprodavaniji suplement. Tako da suplementacija znači dodaci ishrane. A mi često imamo, ako pričamo o sport performansu u vrhunskom sportu, dolaze nam sportisti sa katastrofalnim odnosom prema nutrici, prema ishrani, ali zato vidite pregrš nekih suplemenata, to je kao da na jednu trošnu kuću sa lošim temeljima vi težite da stavite neke najbolje, najmodernije prozore, recimo, shvatate. Ništa vam ti prozore ne znači, ajde da se pozabavimo temeljom da vidimo odnos prema ishrani. Nije to samo koliko hidrata, masti, proteina, već
kako ta ishrana da da energetsku punoću, da taj sportista ili čovjek, rekreativac koji želi da poboljša svoj zdravstveni status, se osjeća bolje. Ili koliko ta ishrana utiče recimo na samu gojaznost. Ja sam radio na jednom projektu lično vezano za gojaznost preko 3-4 godine i došao sam do nekih podataka da recimo da u svijetu trenutno imate preko 900 miliona gojaznih osoba čije body mass indeks preko 30. Možete li da objasnite zbog gledalaca šta je to body mass indeks? Odnos telesne težine i visine. I on je uglavnom kod ljudi koji se ne bave sportom. I on je ja, veoma dobar parametar kod normalnog čovjeka koji nije fizički aktivan i ukazuje na faktore rizika od nekih oboljenja. U prevodu, gojaznost se tretira kao jedno stanje koje će pre ili kasnije da vas uvede u neka oboljenja. I sad je Svjetska zdravstvena organizacija stavila na prvo mjesto recimo hipertenziju, povišen krvni pritisak, rasti kardiovaskularna oboljenja, na trećem mjestu rasti oblici kancera, obstrukcije u radu creva, metabolički sindromi gdje imate dijabetes 1, tipa, dijabetes tipa 2, čak i neke vrste, druge podvrste dijabetesa, LADA, dijabetes, to je malo se za taj dijabetes zna, to je latentni autoimuni dijabetes između tipa 1 i tipa 2. Često na ovim prostorima imamo pogrešnu dijagnozu da neko ima dijabetes tipa 1, ima zapravo taj LADA dijabetes i o tome možemo nešto pričati. Tako da, prije ili kasnije ta gojaznost će vas uvesti u neku od ovih patoloških stanja, a mi uglavnom dobijamo zahteve, ja želim da smršam da bih izgledao lepše na plaži, je li tako? I potpuno jedna konfuzija, jer imamo pregrš poluinformacija i gde se tim ljudima nudi neka bajka ili mantra. Aha, smršat ćete 15 kg za ne znam 10 dana. Ja često mojim vežbačima i klijentima kažem, negde sam naleteo na ono, bolje 7 dana da se sramotim na plaži nego da se mučim cijelu godinu da vežbam. Znači, i na tu parodiju malo pravimo. A zapravo šta je potrebno? Da nije ono before i after kako sam izgledao pre, pa sad nešto vežbam, držim neku dijetu, sad izgledam bolje. Ja bih volio da moje kolege stavljaju biohemijske pretrage svojih klijenata, pa da nakon 3 mjeseca vidimo biohemijske analize kako smo mi poboljšali zdravstveni status. Ako se sjećate prvih delova početka COVID-a, stare osobe su bile, gojazne osobe su bile na udaru, znate ko je u onom drugom piku bio na udaru? Sportisti. Prva asocijacija vam je da sportista je zdrav, jak, jel tako? A nama su sportisti malo pa prehlađeni, malo pa bolesni. Izučavajući taj deo, prosto sportisti su konstantno negde u crvenoj zoni, što znači da njihov odbrambeni sistem je konstantno vodi neku borbu. I lako će neke bakterije, virusi, gljivici da napadnu već sistem koji je negde narušen. Znači, mi moramo kroz tu nutriciju, ne samo da se bavimo energetskom punoćom, da li on ima dovoljno kalorija za neku borbu, da istrči utakmicu, već da poboljšamo imunni sistem. Tu možemo kroz jednostavne analize da vidimo odnos HDL-a, tog high density lipoproteina, LDL-a, oksidisanog holesterola, kortizola, hormona stresa. Kad pogledamo sve te analize, jasno možemo da znamo šta je uzrok zašto je on često bolestan. Samim tim njegova sportska performansa će biti dovedena u pitanje. I ne zaboravite bitnu stvar, mi moramo da sa sportistom, ok, težim da bude najbolji, da bude svjetski šampion, olimpijski šampion, a mi moramo o tim ljudima da brinemo prvo o njihovom zdravlju. Da budu zdravi, kad završe svoju sportsku karijeru, da budu zdravi. To je malo sam možda otišao šire. To u ovom sistemu neoliberalnog kapitalizma da je sportista bitan samo dok mu traje karijera, pa šta je za to vreme zaradio, zaradio je. Često pored toga zanemarujemo i možda neke loše u fudbalu, na primjer, kada nekoj ekipi krene po zlu, uvek krivimo skaute, uvek krivimo loše transfere, neke taktičke stvari, a niko ne obraća pažnju na to koliko je bitan deo, medicinski deo stručnog štaba. Pa, odlično je pitanje. Taj sportsko-medicinski deo
Ja sam recimo šef jednog sportsko-medicinskog tima i uvijek naglašavam mi. Znači sad kad budem pričao, ja ću govoriti u množini, jer iza tog rada postoji niz mojih kolega gde mi zajedno sarađujemo. Znači, šta mi prvo moramo to uradimo ako radimo sa sportistom? Kompletne biohemijske analize, hormone, sve se uradi. Onda, recimo, radimo kompletne diagnostičke sportsko-medicinske preglede, medicinski deo. Šta to podrazumeva? Ultrazvuk srca obavezno. Posle COVID-a došlo nam je dosta sportista i kad sa preležanim COVID-om, kad smo uradili ultrazvuk, nalazili smo u perikardu srčanog mišića vodu. Ti sportisti nisu imali nikakve simptome. Međutim, dijagnostikovanjem tog problema mi damo preporuku da taj sportista mora da obrati pažnju naredna 3 mjeseca na intenzitet i obim treninga. E sad zamislite koliko je to bitno. Često smrtni slučajevi na sportskim terenima su upravo propusti u medicinskim pregledima. Zatim uradit ćemo ergospirometriju, znači to je jedan test gde sa maskom vi trčite, određujemo maksimalnu srčanu frekvenciju, određujemo neki VO2 max, određujemo vreme oporavka, određujemo u naporu kako ta osoba kako reaguje na napor i zapravo nama ti parametri služe da mi budemo bezbedni u radu s tom osobom, a da budemo efikasni. Mi baratamo sa nekim brojevima koji će nam kasnije služiti da programiramo trening, jer vaša srčana frekvencija maksimum unista, ni moje ili nekog sportista. I to je personalizacija koje mi težimo. Zatim se rade određena, naravno, EKG u mirovanju, spirometrija u mirovanju, da odredimo vrijednost bazalnog metabolizma, a onda radimo neka motorička testiranja. E tu, recimo, smatram da smo u nekom avangardi, što se tiče dijagnostike, radimo tenziju miografiju. To je jedan test gde vi zapravo određujete snagu pojedinačno svakom mišiću. Nije invazivan i... Znači, ne koristi se ultrazvuk, recimo? Ne, ležite potpuno u mirovanju, elektroda stoji na određenom mišiću, lekar preko kompjutera šalje elektrosignal koji mu vraća aktivaciju mišića. Sam mišić na nivou miofibrile, sarkomere, on ima neki svoj pik mišićnu kontrakciju, vreme za koji mišić doživi neku aktivaciju, ima taj neki relaxation time. Taj moment mi dobijamo jedan grafikon i za preko 50 mišića u telu mi dobijemo jedan prelep izveštaj, prvo lateralne simetrije. Da li je moj levi pektoralis i desni isti? Da li je levi kvadriceps i desni kvadriceps isti? I znači samim tim u trenažnom procesu mi moramo da dajemo dosta nekih unilateralnih obrazaca pokreta. Šta znači unilateralno? Radim samo desnu nogu, levu odmaram. U zavisnosti šta nam je taj izveštaj napisao. To smo sa Markom Bojkovićem radili, tome ćemo nešto kasnije možemo da pričamo. Onda dobijamo lateralnu simetriju, odnosno funkcionalnu simetriju zglobova. To je ključ. Mi na osnovu tog izveštaja vidimo nedostatke u zglobovima i mogućnost povrede. Znate šta to znači za povredu? Pa upravo skauti bi tu trebali da urade testiranje i može da kaže ovaj sportista jeste dobar, ali verovatnoća da se povredi je 50%, jer mu je odnos kolena, recimo, 55% od dozvoljenih normativa 80. I onda sportsko-medicinski tim u svom izveštaju kaže ok, ali velika je rizik da se ovaj sportista povredi, zapravo mora da uđe u naš program priheba, koji podrazumeva otklanjanje tih nedostataka, pa tek onda da u punom kapacitetu ga vi uzmete na teren. E, dosta sportista ide na neka motorička testiranja koja nisu fiziološka, nego vi radite neke skokove, radite pod naporom, dobiju blokade u mišić koji im je povređen i oni prolaze te testove. E, tu je propust sportsko-medicinskog tima, zato smo mi uveli standard i zlatne standarde u pregledima. Šta je zlatni standard? Zlatni standard vam je nešto što možete da koristite u nauči za naučno-istraživački rad. Znači, to ne zavisi od mog subjektivnog osjećaja nekog pregleda. Nego imate uređaj koji je dokazano, sme da se koristi za testiranje i validan u naučno-istraživačkom radu. Recimo, moj doktorat je bio za DEXA skeniranje telesnog sastava i DEXA skening je zlatni standard.
I ja sam to upoređivao sa bioimpedancom, sa merenjem kožnih napora i onda smo tražili korelacije i došli do određenog zaključka. I onda taj moj rad može da prođe negde u nekom međunarodnom časopisu, jer imam zlatni standard, imam na što da se pozovem. A ne, ja sam uradio sam, nešto sam sprčkao i kažem, eto, ja sam došao do tog zaključka. To je super. E tu je, recimo, često vidim neke reklame za nešto, smršajte 10 kg, istraživanje pokazao. Koje je istraživanje? Koji je časopis to objavio? Može da objavi neki časopis s fakulteta, ajde, neću da pominjem imena, koji nema kredibilitet, nema te faktore kvaliteta. Ili Lancet časopis, ili British Medical Journal, gde morate ozbiljan uzorak da imate ispitanika i da vi to dokažete. Tako da, deo sportsko-medicinskog tima je da uradi prvo dijagnostički pregled. Ja često mojim studentima to pričam, kad vam se auto pokvari, pozovete majstora i jel ga pitate koliko košta popravka ili kažete kad mogu da dođem, pa odete kod majstora i on stavi auto na kompjuter, pa mu kompjuter kaže, aha, ovo morate da zamenite, ovo vam ne valja, ovo još 5000 km i onda vam kaže koliko to košta. A mene pozovu i pitaju koliko košta trening. Znate šta je moj odgovor na to? Znam koliko je kilo banana u Lidu. Ali koliko trening košta, jer ne bavimo se prodajom treninga. Mi se bavimo jednom širom slikom, prvo dijagnostikom. Tek kad uradimo dijagnostiku, mi možemo da kažemo šta treba da radimo sa vama. Kad savjeta čovjeka na kanal. Upravo to. I onda možemo da kažemo to će da traje jedan proces. Tako i to košta neki iznos. To je jedini ispravan, ali znate šta je problem? I najteži put, jer to zahteva ceo timski rad i zahteva inteligenciju tog sportiste da prihvati da uđe u ceo taj proces. E, time se mi bavimo i sa rekreativcima i ne primamo nikoga u tim da radimo s njim dok ne prođemo sve ove preglede. To je preduslov. Dosta ljudi se javi, ja im to kažem, jao pa ja ne mogu, ja ovo. Ih pošaljamo u obližnju neku teretanu i šta, shvatate. Ali ljudi koji prihvate da uđu u taj proces, uživaju. I ljudi se plaše lekarskih pregleda. Shvatate. Jedan moj, nažalost, pokojni prijatelj koji je preminuo na fudbalu u 70. godini i ja sam ga godinama terao da uradi ultrazvuk srca. I on je često u šale onako govorio, imao je nekih porodičnih problema i rekao je Markoni, kad proverava ženu i zdravlje, uvek ćeš nešto naći. I stvarno, mi kad proveravamo sve, uvijek nađemo nešto. Ali imamo jednu jasnu sliku kako tom čoveku ili tom sportisti da pomogne. To je suština. Ali evo, postavlja se logično jedno pitanje. Vi ste mi na početku rekli da niste hteli da se bavite medicinom, jer znate kako rade prosečni doktori na prosečnim državnim, recimo kod nas, klinikama. Oni nemaju prosto, zbog zatrpanosti posla, nemaju vremena, plate, znamo kakve su im. A sad ste naveli nešto što košta, mislim, da se čovjek priključi na te aparate, baš mnogo košta. Šta mislite o toj privatizaciji medicine kao takve, jer ipak se polaže neka Hipokritova zakletva, vidimo da običan čovjek jedva može da operiše kuk, a profesionalni sportista dobija, evo, sami ste nabrojali da bi bolje šutnuo loptu. Pa, da vam kažem jednu stvar. Pitanje samo sad i nekih prioriteta šta želite u životu. Neko ko je upisao medicinu, pomenuli ste Hipokratovu zakletvu, to je po pretpostavkom da se bavi medicinom ne zbog materijalnih dobara, je li tako? Da. Pretrpani su poslom, slažem se, ali mala je sad razlika privatne prakse i državne, jer su i privatnici sad pretrpani, oni iz prostog razloga da bi imali veću finansijsku dobit, oni imaju previše posla. I nažalost, ni oni nemaju vremena da se posvete klijentu. Uzimanje samo zdravstvene anamneze. Šta to znači? Ja sedim s vama, imam jedan upitnik, i nisam vam ga dao da ga vi popunite, nego ja vam postavljam pitanja, upisujem, razgovaram. Znate koliko traje naš razgovor? Preko sat i po vremena. Znate koliko košta? 0 dinara.
Ljudi dođu kod nas, dobar dan, sa ulice, uradim upitnik, sat i porazgovaramo, i ja im onda objasnim čime se bavimo, šta radimo, bez ikakve obaveze. Često moje kolege kažu, ali mi bismo to trebali da naplaćujemo. Ja kažem, ne. To je naš doprinos da pomognemo ljudima da ih saslušamo po prvi put. Jer lekar nema vremena da se bavi njihovom anamnezom, da ga pita kako si spavao, šta te muči, zašto ti imaš hipertenziju. Zašto misliš da imaš hipertenziju? Šta je dijabetes? Jel znate da nam dolaze ljudi koji imaju dijabetes? I moje prvo pitanje, jel znate vi šta je dijabetes? Čovjek ima recimo 20 godina dijabetes. Nikomu nije objasnio da mu nacrta da kaže šta je dijabetes, šta je insulinska rezistencija, šta je hipertenzija, šta je ateroskleroza. Pa onda preko nekih aplikacija pustimo ljudima nacrtama. Ljudi po prvi put shvate prirodu problema, šta je uzrok. Da li će viša kolesterola da reči statini ili odnos prema ishrani. Shvatate? E, tu je problem. Sad ako posmatramo kineziologiju i medicinu, lekari će reći nemojte da idete na trening jer ste se povredili, a moje kolege treneri će reći lekari ne znaju ništa. Upravo naš tim je između. Ja bih najsrećniji bio kad bismo imali mi fakultet koji je zajedno kineziološko-medicinski. Nažalost, na našim ovim prostorima Balkana, cijele jugoistočne Evrope, to je sve separatno. To jedino imate u Americi, recimo imate Američki kolež za sportsku medicinu, koji se bavi zdravljem čovjeka i da je povezao kineziologiju i medicinu. Mi smo to, evo, 10 godina se bavimo na taj način, i zato smatram da u ovoj našoj predivnoj zemlji ima mnogo ljudi koji razmišljaju kao ja, i da nema potrebe sad mi da idemo negde, nego da dolaze kod nas, kao što se i dešava, da im pomognemo kompletno medicinskom uslugom. Sad ste postavili pitanje finansija, to nešto košta. Evo, ja sam pre neki dan radio, jednom godišnje radim kompletnu analizu, biohemijsku analizu krvi. To košta, evo ja ću vam sad otvorno reći, 18.000 dinara. Od tumor markera, svih hormona, kompletne krvne slike, 18.000 dinara. Mnogo je, tako. Ali jednom godišnje, to je 150 eura. Pa to su tri ručka. Mi često upali nam se lampica na kolima, idemo odmah kod majstora, dajemo odmah novac. Ali preventivno, dodajemo na preventivni pregled, to je, mnogo je. Samo postavite prioritet. I često kad pite koliko će da košta rad da nama pomognete, jedan dijabetičar, ja kažem, gospođo, košta će vas da ne odete dva letovanja all inclusive. Znači, jer ćete tamo svakako još više da uništite vaše uništeno zdravlje, hajmo sad taj novac da preusmerimo na zdravu ishranu, da platite neku uslugu, da vas neko vodi i da vam produžimo život 4-5 godina. Znači, koliko košta život, je li tako? Znači, samo je pitanje prioriteta da izađemo, malo pre smo pričali o onoj komfort zoni. Ali često ljudi zbog obima posla ne prepoznaju stres okidače koji zapravo dovode do narušavanja i do nastanka tih modernih bolesti, a zapravo hipokinezija, stanje sedenja. Vi sedite 10 sati. Evo, vi ste danas, rekli ste mi cijelo dan ovdje, sedeli ste 10, 12 sati, je li tako? Da. Pre 50 godina čovjek je bio u pokretu, radio je. I znate šta je stradalo za ovih 50 godina? Enormno brzo. Kardiovaskularni sistem i biomehanika kičmenog stuba. Vi imate sve više gojazni, imate sve više ljudi koji imaju ozbiljnih lokomotornih problema i imate sve više ljudi koji mnogo rade, zarađuju više novca, ali taj novac umjesto da okrenu sad u svoju korist, da poboljšaju kvalitet svog života, oni će da odu na neku komfor varijantu, traženje nekih signala pozitivnih kroz hranu, kroz alkohol, e, ide malo u Dubaj, shvatate. Odsustvo duhovnog mira. Rekli smo, naš čovjek će pre da ode u Dubaji da vidi Budža Rarab, nego da ode da vidi manastir Lelić, da se malo upozna s radom Nikolaja Velimirovića, ili da ode u manastir Ćelije. E, to mi treba da ponudimo zapadu. Imamo znanje, imamo, prošli smo mnogo teške periode,
i da zapad dođe kod nas. A i malo prije smo rekli, zapad više izgleda nije na zapadu, nego je sad malo na drugoj strani. Tako da mi možemo ovu situaciju da iskoristimo i kao narod, da privučemo neke ljude, da im ponudimo nešto ovako. Imamo i kvalitet, imamo i znanje, sigurno, u različitim sferama oblasti. Dogodio se jedan šaljiv, ali poučan intervju 94. čini mi se, Latinica, Denisa Latina, u kom su imali debatu jedan neuropsihijatar i doktor Ante Pavlović, kairopraktor čuveni. On je onako smešna pojava vamo tamo, ali taj psihijatar je rekao da su ti nadrilekari delotvorni upravo zbog toga što oni imaju vremena da se posvete pacijentu i to njihove pacijente samo po sebi leči. Da li je to uzrokovalo procvat nadrilekarstva i šta vi uopšte biste svrstali u nadrilekarstvo? Pa vidite, imate mali procenat ljudi koji se bavi, ajde kažem, alternativnom medicinom u bilo kom obliku, koji imaju Božji dar. Znate, imate kiropraktičara koji prosto ume, ima dar da vam namesti kičmeni pršen, da vas obezboli. Međutim, problematika je što tu onda dolaze do izražaja mešetari, pogotovo sad u vreme društvenih mreža, koriste društvene mreže, nađu neke poznate ličnosti i recimo kažu primjer, evo ja sam mu pomogao da izleči hernijaciju diskusa i imamo prosto epidemiju ljudi koji imaju taj low back pain, bol u leđima. Sad, mi ljudima često objašnjavamo šta je primarna funkcija, recimo, kičmenog stuba. Opet dolazimo do toga da moramo klijenta, čoveka, pacijenta da edukujemo, da bi razumeo prirodu njegovog problema. Isto dolazimo do anamneze. Znate kako se radi anamneza kad imamo povredu leđa? Analiziramo njegove obrasce pokreta od toga kako spava, kako ustaje, kako se obuva, šta radi u toku dana, do trenutka kad legne uveče. Primarna funkcija kičmenog stuba je stabilizacija. Znači, mi kad hodamo ili bilo šta radimo, naši ekstremiteti, ruke i noge rade, a kor, odnosno jezgra, njegova primarna funkcija je stabilizacija. Gde je problem u fitnessu? Zapravo, mi kroz ovaj fitness dajemo ljudima nešto pogrešno. Govorim generalno fitness. Treniramo naše trbušne mišiće isto kao i naš biceps. Šta to znači? Radite recimo trbušne fleksije. Trbušnjake. Klasične trbušnjake. Evo, mi ih u sistemu ne radimo već 7 godina. Nijedan jedini klasični trbušnjak. Ali recimo, prvi ja sam ih radio bavit se bodybuilding. Zašto? Pa gledali ste filmove Rocky Balboa, ili tako Schwarzeneggera. Taj bodybuilding koji smo mi uzeli iz Amerike urušio funkcionalni fitness. Znači, ako je primarna funkcija kičmenog stuba stabilizacija i da je prvi faktor rizika povređivanja kičmenog stuba fleksija, savijanje, i vi odlazite na fitness i to vas neko tera da radite, vi sami sebe povređujete. Znači, mi naš kor, naša leđa, naše jezgro, stomačne mišiće moramo da treniramo na potpuno suprotan način od naših ekstremiteta. E, to je razbijanje nekih mitova, to je recimo profesor Stuart McGill, jedan divni kanadski naučnik koji se bavi biomehanikom kičmenog stuba, koga sam imao priliku da upoznam i bio sa njegovim seminarima, na jedan preko 400 istraživačkih radova u domenu biomehanike kičmenog stuba. Ali ako vam kažem da recimo za njegov rad nisu upoznati fizioterapeuti, fizijatri na ovim našim prostorima, onda ću vam reći koliko smo daleko od te modernog načina i avangardne medicine koja se bavi uzrokom problema. Ili, rađena je studija preko 300 ispitanika koji su bili za operaciju kičmenog stuba. Imate hernijaciju diskusa L5, recimo S1 i morate na operaciju. Rađena je studija i takozvana virtuelna operacija koja podrazumeva analizu svih dnevnih obrazaca i isključivanje obrazaca koji vas povređuju. I znate šta se desilo nakon 3 meseca? 95% njih više nije bilo za operaciju. Znate koji... Ta avangardna nauka, malo pre sam vam rekao, informacija, znanje, mudrost. E, došli smo do mudrosti gde kroz nauku suštinski se pozabaviti uzrokom problema. E, ali
da biste ušli u nauku, vi morate da učite, da radite i da ne jurite novac, a s druge strane onda dolazimo na odgovor na vaše pitanje. Onda mešetari kroz neku kiropraktiku vas obezbole. Vas kad nešto boli, kad vas neko obezboli, pa vi više verujete njemu nego meni koji će da vas tera 3 mjeseca kako ustajete, kako ležete. A generalno, mladi lekari ovi s viškom što rade recimo ili tako neke stvari? Da vam kažem jednu stvar. Mi sad težimo da preko društvenih mreža se edukujemo. Pa što onda idemo u školu, što završamo fakultete, postdiplomske studije? Ajde da malo razgraničimo šta je sertifikat. Sertifikat je nešto što vam daje pravo da vi radite. To je već zakonska regulativa. Znači, iza toga treba država da stane i da kaže ko šta sme da radi. Shvatate? Vi sad možete da postanete fitness trener za 3 mjeseca. Imate 2 načina. Jedan je da završite jedan kurs, kupite jednu majicu, naštampate PT, Instagram besplatno i vi ste već trener. I da radite, zarađujete novac. A možete da završavate školu, fakultet i da se bavite recimo zdravstvenim fitnessom i da imate manje posla od ovog trenera koji je završio neki kurs. Znate zašto? Pa jer on izgleda bolje. Ali šta je iskonski fitness? Ja moje studente pitam šta znači uopšte fitness? Reč fitness. Imate F, I, T, T. Frequency, intensity, time and type. Znači imamo frekvenciju treninga, intenzitet treninga, vrstu aktivnosti, type i vreme koliko to traje. Ja vam recimo kažem, idite, hodajte 3 puta nedeljno oko AD, brzina, sat i 10 minuta krug oko AD. 3 puta nedeljno. Ja sam vam dao i frekvenciju, i intenzitet, i vreme, i tip aktivnosti. Znači ja sam vam dao lek, prepisao sam vam lek, koji će vam pomoći da smanjite recimo rizik od kardiovaskulnih oboljenja. A možete da odete kod trenera koji će da vas stavi na traku da trčite, vi da umrete. I niko ne snosi nikakvu odgovornost. Shvatate? Nadamo se da će i kod nas doći zakonska regulativa koja će da reguliše to i da uvedemo taj zdrav način i vežbanja i pristupa prema treningu koji nije okrenut samo ka vizuelnom efektu treninga, već ka funkcionalnom efektu. Da se vi osjećate bolje, da nemate bolove, a kao posledica tog praćenja zdravstvenog nekog cilja, da dođete i do ličnog cilja da bolje izgledate. Imate definiciju šta je personalni trener, mala jedna digresija, pošto mi je to profesija. Moj divni profesor, nažalost, preminuo za vreme COVID-a, Dubravko Turk, na jednom kongresu i dao je neku definiciju, kaže personalni trener je osoba koja ima znanje, veštine, sposobnosti da na efikasan, bezbedan način vodi nekog klijenta do njegovog ličnog fitness i zdravstvenog cilja. Sad to je neka dosadna definicija. I ja sam onda s njim malo razgovarao, kažem bracu, ajde malo da definišemo fitness trener koji ima znanje i veštine. Uglavnom, nije to samo u fitnessu, ja sam naveo fitness jer je meni blizak. U svim sferama, šta je znanje, šta su informacije, vi možete nešto da pročitate ili čujete na YouTube i vi odmah kao vi znate. Ne, vi imate samo jednu informaciju. Ali da li ste pili vodu sa dobrog izvora? Jer 95% informacije su kontaminirane, neproverene, nepouzdane. Zato bi trebalo da, kad navodite informacije, ja sam vam malo prepomenuo, profesor Stuart McGill, mogu da vam kažem i uzmeni. Navedite referencu. Apsolutno. To nije rekao Marko Dimitrijević, nego neki tamo čovjek koji je posvetio svoj život tome je rekao, ja sam naravno prateći to i implementirao u naš rad i proverio sve i duboko verujem u to, ali moramo imati dobar izvor nekih informacija. A onda vam kaže efikasno i bezbedno da vežbate. Pa kako ćete vi efikasno, gde biste prevežbali? Dobar dan u teretanu, bez ikakvog medicinskog pregleda. Kako, šta je tu bezbedno? Šta je efikasno? Ono vama ne zna ništa, a radi sa vama. Pa što se onda naziva personalizacija? Nema personalizacije. I da vas vodi prvo ka zdravstvenom cilju, pa ka fitness cilju, da ste funkcionalni, a na kraju ka ličnom cilju. E to je neka definicija ove struke koja zahteva, znači, i medicinu i kineziologiju. Ali moramo je stopiti u jedno i ne možemo jedni na druge lekare, na trenere da govore da jedni i drugi ne znaju, nego da se spoje, da zajedno radi.
i da pomognu nekom čovjeku. Bitno mi je da bude ovaj intervju koristan, tako da ako možete da mi odgovorite na nekoliko ovih narodnih pitanja koja su veoma, ovaj, koja se tiču običnog čovjeka koji nije pro... Popularna je keto ili karnivor, ovaj, dijeta u kojoj se potpuno iz ishrane izbacuju pa skoro uopšte ugljeni hidrati, ovaj... Do jutra ćemo ostati. Moja omiljena je kiwi dijeta. Znate šta je kiwi dijeta? Znam, kad se ne, sve osim kiwi. Sve osim kiwi, jeste. Sama reč diet je kod nas pogrešno prevedena. Koja vam, evo, ja ću vam postaviti pitanje, volim da razgovaramo. Kad vam neko kaže, Đorđe, vi morate na dijetu, koja vam je prva asocijacija? Moram da smršam. Dobro, a je li asocijacija stres i muka? Znači, jest. Prva asocijacija kad kažete dijeta je da vi morate da se žrtvujete nešto i da nešto ne smijete da jedete. Vi ste odmah sebe uveli u mod stresa. Znate šta ste tad uradili? Evolutivno, automatski aktivirate gen proždrljivosti. Da, jer imam, da ću biti gladan. Moram da se vratim u 50.000 godina unazad u evoluciju. Nekad je čovek, da bi se prehranio, morao da juri neku antilopu, jel tako? Da. I sad je dokazano da je on za taj rad morao da potroši oko 2000 kilokalorija, da pređe od 20 do 30 kilometara, da vreba da ulovi tu antilopu i da je donese u pleme i da jede, jel tako? Da. A gledajte što imate sad, telefon, okrenete neko od ovih firma koje donose hranu i vi jednim klikom dobijete tih 2000 kalorija. A niste utrošili 2000 kalorija. Svatate? Zašto se javlja taj gen proždrljivosti? Mi imamo gen samo da se gojimo. Nemamo gen da mršamo. Jer je on odbrambeni sistem. Jer mi nekad nismo imali dovoljno hrane. Nivo šećera je u zadnjih 50 godina 100 puta povećan. Nekad je šećer bio skup, a vi ste sad prosto bombardovani. Vi u slanim jelema imate šećer. Kombinacija transmacisti šećera dovela je zapravo do unose više kalorija. Ako dnevno unosite samo 10-15 kalorija više za 10 godina, vi ste 15 kg teži. I sad očekujete da nekom dijetom, koja mora imati bombastičan naziv, keto, autofagija, hrono, fasting, da rešite problem još iz evolucije, da tražite da menjate gen, nemoguće. A opet ćemo se vratiti malo kako, recimo, životinje funkcionišu, recimo medved koji pred zimski san odlazi u hibernaciju i on dođe na reku i lovi ribu losos, koja ide na mrešćenje 230 km. I recimo, istraživali su, jedan divni naučnik, opet navodim referencu, Jason Yellow sa Cambridge instituta, to opisuje da medved loveći tog lososa prvih dana jede celu ribu, posle par dana otkida glavu, jede samo kvalitetno meso, i kad se najelo, znate šta radi? Uzima ribu i samo sisa slatki sloj masti ispod pera i baca ribu. To su oni istraživali i zapravo do kog zaključka su došli? Da životinja puni svoje depoje, energije, mišići, se puni glikogen se puni u mišićima, u jetri i punimo adipocite masti. Onda on ide u hibernaciju gde se snižava metabolizam da bi mogao da ode u taj zimski san. Da li vam se desilo da odete na slavu ili svadbu i pojedete ona predjela, glavna jela, sarme, što sve ima i neko ona domaćica vas nudi, hoćete još? Vi kažete, ja ne mogu još, je li tako? Da. Međutim, kad dođu kolači ili torta, vi pojedete još 1000 kalorija, bez problema, je li tako? Da, i ako ima i alkohola, uf. Lepota. Da. Ali više ovo, ne možete ovo što ste jeli kao glavno jelo. To isto sa medvedom. Znači, vi tražite genetski da dopunite depoje. Ali je problem što mi ne idemo u hibernaciju. I mi konstantno i prva asocijacija, znači na slavlja, slave, jeste da pijem i da jedem. Svatate? Jer sam pod stresom, to mi je onaj dopaminski deo koji mi nedostaje. I sad zamislite, iz tog jednog nesklada očekujete da neki režim ishrane vam reši vaš problem. Malo pre sam pomenuo, se bavio gajaznošću, ima jedna
takozvana mapa gojaznosti. Ja to često mojim studentima samo pokažem da vide. To je izrađivala jedna Shift kompanija koja se bavi izradom grafikona i mapa na jedan kompleksan slikovit način. I znate koliko tu različitih faktora ima koji dovode do poremeća energetske ravnoteže. Šta je energetska ravnoteža? Prosto objašnjenje. Da se ne bismo gojili, mi moramo da unesemo neku hranu i da potrošimo, je li tako? Da. Kad se poremeti ta ravnoteža, mi se gojimo. Ali zašto smo se mi gojili? Psihološki, sociološki, fiziološki, patofiziološki, biološki uticaj. I ta cijela mapa opisuje kako mi zapravo sebi izbacujemo iz energetske ravnoteže. Pa jedan deo recimo kaže, ako ste u detinjstvu bili fizički aktivni, mnogo je manja verovatnoća da ćete biti gojasni kao u adolescenci. Svatate. Ili bezbednost saobraćaja utiče na poremeće energetske ravnoteže. Sada ćete se zapitati kakve veze ima bezbednost saobraćaja zato što sam ja gojasni. Evo, ja sam skoro bio na kongresu u Barceloni, ceo grad je pod biciklističkim stazama. Znači, ja bih mogao i sada dođem do vas biciklom, ali sam došao kolima. Znači, ja nemam mogućnost da dođem biciklom, jer nisam bezbedan, ja nemam stazu u kojoj mogu da dođem. Znači, i tako kompleksni bitni faktora, od manje bitni faktora koji utiču na poremećaj te energetske ravnoteže, zapravo doveo je do toga da je moderan čovjek gojazan. Da li biste vi ukinuli liftove uopšte? Evo, ja bih vam odmah rekao, ja živim na 4. spratu u zgradi koja nema lifta. Ja sam najsrećniji čovjek što to nema. Ja dnevno 5 puta idem gore dole. A pogledajte šta se dešava. Moji klijenti dolaze do mene na drugi sprat i čekaju lift. Ja im kažem, čekaj, zašto čekaš lift? A sad ćeš da radiš kardio program ovde sat vremena. To je samo stvar iz glave. Mi uđemo u auto, odlazimo u tržni centar, iz tržnog centra liftom, iz lifta pokretnim stepenicama i gde idemo? Idemo pravo gore de fast food. Znači, mi prosto ne želimo da izađemo iz komfora, iz tog domena hipokinezije. Znači, mi smo zaboravili da hodamo. Pogledajte, jedna Slovenija koja ima preko 400.000 planinara šetača. A šta možete da vidite? Evo, sad će Uskrs i 1. maj, Avala, Košutnjak, vidjet ćete roštiljanje, vidjet ćete gazirana priča, vidjet ćete alkohol, mnogo smeća. Tu nije niko došao u prirodu zbog prirode. Znači, opet, šta je motiv? Jel. Ali onda očekujete da vam neko proda neku keto dijetu. Šta je keto dijeta? Vi unosite namirnice koje su bogate mastima, proteinima, uskraćujete sebe ugljenih hidratima. Da li je to zdravo? Da li je to dobro? Evo, odmah ću vam reći, nije zdravo iz više razloga. Opet evidence base. Analizom patofiziologije dijabetesa tipa 1, tipa 2 ili insulinske rezistencije koja je pre dijabetes, sad da ne ulazimo duboko u taj deo, ima jedna oblast koja se naziva ketoacidoza. Naša pH vrednost krvi je od 6,39 do 6,42. Vidite, na 2 decimale. Ako se to poremeti, mi već ugrožavamo zdravlje. Dijabetičari već... I dolazi do onog što narod kaže kišeljenje organizma. Upravo to. Mi smanjujemo pH vrednost kroz keto, tu nazovi ishranu, i mi direktno ugrožavamo tu osobu koja ima dijabetes tipa 1 insulinsku rezistenciju. A malo pre smo rekli, osoba koja je gojazna, ona je već predisponirana da ima ova oboljenja. Druga stvar, vi ga uvodite u jedan mod stresa koji nije održiv. On će da smrša. Ali znate šta se dešava? Mi smo radili studiju. Da li je to jojo dijeta, što kažu? Pa sad ću vam objasniti zašto je jojo. I zapravo šta vi gubite prvih mjesec dana? 90% gubite vodu i gubite protein. I vi ćete skinuti nekoliko kilograma na vaganju. Ali kad uradimo DEXA skener i mi vam pokažemo da ste izgubili funkcionalni mišić, da ste dehidrirali već dehidrirano telo, korelacija procenta telesnih masti je direktno povezana sa dehidriranošću. Što imate veći procenta telesnih masti, to ste dehidrirani. Čovek je sastavljen od vode, 60% je voda. I vi ga uvodite u stanje nečeg gore. I druga stvar, čovek ne može da izdrži dugo to, mjesec, dva, imate jojo efekat. Znate zašto jojo efekat? Adipocit, masna ćelija. Malo pre smo pomenuli gen proždrljivosti. Mi, recimo, imamo toliko masnih ćelija da možemo 30 dana da izdržimo bez da jedemo.
imam oko 100.000 kilokalorija, recimo imam 100.000 kilokalorija masti i to je moj posljednji obrambeni mehanizam energetski. Rezerva. Ja sada kuđem u neki restriktivni režim. Pa da li će moj mozak da kaže daj troši rezervu ili će da kaže daj neko gorivo, daj protein, daj ugljeni hidrate za trošenje. E tu mi kroz trening doziramo fizičku aktivnost i težimo da potpomognemo beta oksidaciju masnih kiselina koje će da daju energiju. Ali ne možemo to uraditi ako nemamo one parametre brojeve kroz ona testiranja. Tako da, ishrana, ako pričamo o nutrici, ona ishrana mora biti raznovrsna i umerena. I rađene su dve studije, takozvana polimil i polipil studija. Polipil studija bila je, odnosila se na recimo medikamente koje morate unositi ako imate kardiovaskularno oboljenje. I došli su do zaključka osobe koje imaju kardiovaskularno oboljenje, ako se pridržavaju tih recepata od lekara, smanjuju rizik kardiovaskularnog oboljenja. Tako. Međutim, nedostatak te studije bio što uzimate lek, svaki lek i otrov, imamo neke kontraindikacije. S druge strane, gledali su regiju Mediterana i pratili su šta to ljudi jedu da žive dugo. Recimo Lombardija po 95 godina žive. Mediteran, ceo. I zapravo došli su do zaključka da ta mediteranska ishrana najzdravija da čovjek smanji rizik od kardiovaskularnih oboljenja. I onda su izašli sa jednom listom opštih preporuka. Ljudi koji imaju predispoziciju za kardiovaskularno oboljenja, šta bi trebalo da jedu? Opšte preporuke. Pa su onda dali, recimo, 130 grama morske ribe. Pa su dali 68 grama badema. 10 ml maslinovog ulja. 2,8 grama belog luka, koji je izuzetno dobar kao antibiotik prirodni. Dali su 200 grama povrća, 200 grama voća, 30 grama crne čokolade i šlag na tortu je bilo da se unosi 120 ml crnog vina koji ima resveratrol, koji zapravo pomaže da se nivo onog dobrog HDL-a povećava, odnosno da se rešava oksidisanog holesterola, LDL-a, koji pravi aterosklerozu i povećava rizik kardiovaskularnih oboljenja. Znači, opet imamo jedan evidence-based, nauka je dokazala da ova ishrana, gde mi zapravo ova regija Balkana, je idealna da smanjite rizik od kardiovaskularnih oboljenja ili preventivno mlađe osobe vi da jedete tu ishranu koja će da smanji rizik da se vi razbolite. A onda avangardno gledanje na ozbiljnu nutriciju, kao što je Harvard institut za ishranu, ja imam tu stvarno jednu čast i zadovoljstvo da sarađujem sa ljudima koji drže takozvani Human Nutrition Bureau, koji vodi moj brat i kum Marko Grujičić. I to je ishrana koja je bazirana i gleda avangardno u narednih 10 godina šta bi čovjek trebao da jede da bude zdrav. I ako imamo vremena, mogu da vam dam kratke smjernice, jer mogu biti praktični ljudima da shvate da se ne upuštaju u neke ishrane koje su restriktivne. I preporuke i Harvard instituta i Mayo klinike kao najbolje institucije medicinske u Americi i u svijetu su da na prvom mestu čovjek treba da jede žitarice, na drugom mestu voće i povrće, na trećem mestu da jede ribu, morske plodove, na četvrtom mestu su stavili koštunjavo voće, badem, lešnik, indijski orak, tu su stavili također maslinova i lanena ulja, na petom mestu mlijeko, mlečne proizvode, na šestom ribu, jaja, ćuretinu, tek na sedmom mestu crveno meso. Jer ozbiljne studije koje su rađene, ima jedna takozvana kineska studija koju je radio profesor Campbell još pre 20 godina, našli su korelaciju da unos velike količine proteina direktno utiče na razvoj kancera. Ovde pričamo o normalnom čovjeku kome nije cilj da izgleda fitness, nego da bude zdrav. Što je zapravo, mislim da jedna i državna strategija bi trebalo da bude okrenuta ka tome da preventivno utičemo i recimo ovu priču da čuju roditelji kako bi deca počela da se hrane adekvatno. Evo primjer iz prakse da jedna nastavnica je dala primjer da joj đaci kasne ujutru, znate iz koja dva razloga. Prvi razlog je jer je prvi čas zakasnio jer je čekao pljeskavicu i nije na vreme se spremila pljeskavica na ulici, a
A drugi razlog, kasnije je autobus. Autobus je dve stanice od škole. Znači, naša deca bi trebalo da pređu 20.000 koraka dnevno. Prosek u prelaze 2.000 koraka. I podhitno bi trebala da se napravi strategija da se u škole uvede obavezan taj deo edukacije šta uopšte znači zdrava ishrana. Da deca kad uđu na prvi čas bi trebalo da imaju pored sebe ceo dan konstantno flašicu sa vodom. Jeste videli neko dete da nosi vodu? Ne. Ali ste zato u školi videli aparat za gazirana pića, videli ste pekare u okviru škole, izvan škole videli ste kladionicu, jel tako, i naravno ćoško je narkodiler. Ne treba kriviti, sad krivimo državu. Ne, mi kao roditelji moramo da počnemo da prvo vodimo brigu o sebi, da vodimo brigu o svoje deci, ne da im damo novac da kupe to smeće od hrane, već da se napravi jedan kvalitetan obrok, zapravo da im se ustale navike da doručkuju kući. Ljudi više ne sede u porodici pa da se skupe za ručak, nemoguće ljudi radi, ali barem za doručak ili večer. Znate, nekad su ljudi sednu pa se pomole, pa pojedu taj neki obrok. Sad se hrana naručuje i sad zamislite tog jednog iz jedne konfuzije, vi ćete na Instagramu da čujete, aha, keto dijeta, autofagija, recimo. To je isto zanimljivo. Autofagija, autofago znači samo destrukcija. Da ćelija sama sebe čisti i obnavlja, daje energiju. Autofagija je ono, sam sebe jedeš. Tako je. I gde je napravljena tu zapravo jedan izvučeno iz konteksta nešto? Jedan japanski naučnik je dobio Nobelovu nagradu 2016. godine za rad koji je radio krajem 90. godina. Dobio Nobelovu nagradu iz medicine i iz fiziologije za autofagiju, ali ne kao nutritivni metod, već je dokazao kako autofagija funkcioniše na ćelijskom nivou i kako taj sistem može da pomogne osobama koji imaju kancer, Alzheimerovu bolest, dijabetes. Međutim, to je mašinerija iskoristila i rekla, aha, evo je Nobelova nagrada, ajmo na autofagiju, je li tako? Praktično marketing sam. Marketing. Rađena je studija. Jama časopis, septembar 2020. godina. Koga zanima može da... Kako se zove čovek koji je dobio tu... Yoshimura... On je uglavnom dobio 2016. godine Nobelovu nagradu... Kad su ga obavestili o tome, on je bio u svojoj laboratoriji, bio u šoku, jer je to već bilo 99. kad je on uradio nekoliko tih studija. Međutim, kažem vam, neko je prepoznao to kao odličan marketinški potez. Šta to znači? Jedete u okviru 8 časova, 16 sati ne jedete. Kao muslimanski post. Kao Ramazan. Kao Ramazan. Ali da vam kažem, pa ako idete i na naš pravoslavni post, ja postim recimo godišnje 7 meseci. Ali ako vam je motiv da smršate, idete na post, problemu ste. Da, o tome sam mislio posebno da porazgovaramo, jer je ovo je poslednja nedelja. A autofagija, ljudi različito i tumače tu autofagiju. Imam jednog prijatelja koji je otišao na autofagiju, on je to doživio 16 sati, ne jedem, ali 8 sati pijem Coca-Cola, jedem čips, jedem najgore smeće i to je to. I uglavnom ljudi ulaze iz jednog, malo pre smo rekli, ona mapa gojaznosti i čovjek iz jednog stres moda ulazi u jedan drugi stres. Ali i teži da reši problematiku koja je godinama jednim čarobnim potezom. I da se dovežem na tu Jama studiju iz Jama časopisa, radili su dve grupe gojaznih. Jedni su bili na restriktivnom režimu ishrane, ali su imali tri obroka. A jedni su bili na autofagi. I kad su merili telesni sastav jednih i drugih, nakon 12 nedelja, podjednako su smršali i jedni i drugi. Ali kad su merili telesni sastav, ovi na autofagiji su izgubili 20% više mišićne mase. Što znači da su žrtvovali zdravo tkivo, koje je metabolički potrebno. Znate šta je kad vi izgubite mišić? Vi gubite zapravo mitohondrije. A šta je mitohondrija? Mitohondrija je naša elektrana da se stvara adenozin trifosfat. Zapravo, nauka je došla do nekih novih saznanja, pošto mitohondrija je jedina organela koja u svom sastavu ima i genetski materijal. Znači, mi vežbanjem, šta radimo?
pa dupliramo nivo mitohondrija. Što znači, ja vežbam, mogu i više da pojedem, jer će moja ćelija moći tu energiju da iskoristi. Kako nastaje insulinska rezistencija i dijabetes? Pa naša ćelija gasi mitohondrije. Zašto? Pa dobio sam signal da ja nisam potrošio ni ono prethodno i ćelija se zatvara i nivo šećera raste, pankreas radi sve jače i jače, beta ćelije pankreasa radi, na kraju se ugasi, tako nastaje dijabetes tipa 2. Znači, vi ste kroz autofagiju izgubili zdravo tkivo. I dolazimo do zaključka. Nije održivo stanje. Vi ćete izdržati mjesec, dva. I kad se vratite na onaj režim, stari, opet budimo gen proždrljivosti. E onda nastaje haos u telu. Onda telo teži da akumulira mast, jer on ne shvata da je ovaj otišao na autofagiju da bi on smršao za plažu ili da izgubi par kilograma. On je stavio njega u moda, nije ulovio onu antilopu, ona priča od malo pre, i da podhitno mora da akumulira što više masti za ne daj Bože odumiranje. Jel shvatate? Ali priča, ja težim i sa studentima kad radimo da im banalizujem, da im održim pažnju, da razumeju da kompleksne stvari ne mogu da se reše jednostavno. Pa pogledajte koliko imate fitness centara samo u Beogradu. I hvala Bogu da je tako. Ali s druge strane imate sve više gojaznih ljudi. Što znači da strategija nekih režima dijeta i vežbanja ne rešava problem gojaznosti. Već da moramo da gledamo širu sliku, to je samo jedan segment koji moramo da se bavimo. Ali zašto malo pre smo pomenuli pravoslavni post? Pa to je idealan način da uradite na neki način detoksikaciju. Ali ne da sad postite pa idem u pekaru i jedem raznorazna peciva. To nije post. Nego preporuke koje smo malo predali mediteranske ishrane. Naravno, nemate meso, nemate ribu, nemate jaja. Ali na prvo mesto šta je bilo u preporuci? Pa žitarice, jel tako? Pa je bilo voće, pa je bilo i povrće, pa je bila riba, pa maslinova ulja. Znači ja na postu jedem prvih pet grupa Harvard instituta Mayo klinike. Znači da su naši sveci imali tad saznanja, zapravo mudrost, da nas upute šta to treba da jede. I podhitno kažem opet, jedan od razloga, i Marko me zamolio i da dođem da malo razgovaram na ovu temu, jedan od mojih motiva je da malo ljudi čuju nešto drugačije, ne od mene lično, nego evo naveli smo i neke reference i da mogu da se jave i vama i nama, da im damo literaturu, odakle da crpe taj izvor informacije. Ova je priča i za školu, i za fakultet. Ja se stvarno trudim na kursevima za trenere ishranu gde držimo kod našeg divnog profesora Čukorila i na fakultetu za sport gde predajem kao asistent. Evo, pre neki dan sam imao temu digestivni sistem iz fiziologije i sad to je jedna dosadna tema studentima da služi. Ja sam im napravio jedan uvod da ih malo zainteresujem koliko je bitno šta čovek jede. Kako jede? Pa jedna priča o liposukciji. Evo, možda zanimljiva tema. Dosta ljudi odlazi na liposukciju. Imali smo primjere neke devojke i muškarci koji su došli sa liposukcije nakon 6 mjeseci, eto insulinske rezistencije. Niko im nije objasnio da liposukcijom postoji rizik da dobiju insulinsku rezistenciju. Ukratko je priča, vi kad ispraznite adipocite, to su rezerve masti. Zašto se mi gojimo? Malo pre smo rekli da bi sačuvali sebe od smrti i to je naš depo energije. Vi kad isisate taj depo energije, pa višak, a niste uradili promjene u ishrani, nego nastavili ste da jedete, depo, višak energije nema gde da ode. I vi dobijate insulinsku rezistenciju. Mlade devojke, 25-30 godina. Tako da evo, jedna molba svim devojkama ili muškarcima koji žele na taj način da smršaju, da se o tome prvo informišu, da urade neke analize, da se konsultuju s tim hirurzima, da li postoji rizik da ugroze zdravlje zarad malo lepšeg izgleda. Sad vidite koliko je bitno razumevanje osnovne fiziologije, osnovne anatomije, ali i patofiziologije i malo gledanje te šire slike i avangardne. I to je ono studiranje o kojem sam vam pričao, gde
To vas neće učiti na fakultetima ni na postdiplomskim studijama. To morate da volite i da se sami zanimate s tim, ali da crpite informacije sa dobrih pretraživača. Ali ne možete da se edukujete na Instagramu gledajući klikajući neke slike, već morate, ili na YouTube. Ako uđete na YouTube i povežete recimo keto dijeta koju smo pomenuli i dijabetes, izaći će vam 100 video klipova gde piše da je keto dijeta fantastična za dijabetes. A znate zašto? Jer to ima najviše pregleda. Ja kad vidim mnogo pregleda, ja znam da je neka mantra i da je neka podvala i vodite računa šta gledate. Znači, knjiga, literatura, skripta, pa kad nađete nekog zanimljivog naučnika koji je pokazao kredibilitetom, radom, potražite njegovu literaturu, njihove knjige i odatle crpite neke informacije. Ja često sa studentima kad me pitaju nešto i kažem, ne znam, ja ne znam, ali ajde da vidimo šta literatura kaže. Nije sramota reći, ne znam, shvatate. E, a mi na ovim društvenim mrežama, zapravo malo pre smo pominjali malo tu priču, imamo nekih hiljade nekih prijatelja, a zapravo ti prijatelji na tim društvenim mrežama vama štete pravim prijateljstvima, onim kojima treba da se posvetite. I čovjek ne može da ima u životu stotine, 200 prijatelja. Ja lično imam samo jednog prijatelja. Ali sam srećan s tim prijateljem. Mogu 24 sata da razgovaram, da pričam, znam da mi je podrška, da me razume, shvatate. A imate neke virtualne prijatelje na društvenim mrežama koji će samo, ajde da kažem, da vam troše energiju i da vas bunjuju. Shvatate. To je suština. Ajde da pređemo malo na jednog od mojih radoviđenih gostiju, na Marka Bojkovića. Razgovor s njim nije ni izbliza o ovim temama, niti ovako ozbiljan, a opet radi sa ljudima kao što ste vi. Da mi kažete kako je počela ta saradnja, kako ona izgleda, kakav je Marko na treningu, u odnosu kakav je pred kamerama. Sam malo pre rekao da ceo moj život idem nekim težim putem. I ukratko priča, Marko Bojković zapravo ide od njegovog trenera i mentora Icka, s kojim se ja znam već nekih 6-7 godina i mi smo već radili s jednim MMA borcem, tu smo pokušavali da rešavamo, saniramo neke povrede. I 2017. godine Icko mi šalje sliku, kaže, Mari, imam jednog borca, potencijal je, možeš da mi uradiš preko slike neku posturalnu analizu. I ja mu tada odgovorim, kažem, Icko, super, ali rekao da znaš po ovome što ja vidim, velika verovatnoća da momak može da ima povredu kolena. To je 2017. I sad, umeđu vremenu, ja sam malo se više okrenuo nauci, radio sam, ali nismo se nešto ni viđali ni čuli i Icko mi se javlja i kao, Mare, naš ovaj momak imao već 3 borbe fantastičane, međutim, evo već druga operacija kolena, bio si u pravu, možeš li da dođeš da ga pogledaš? Ja rekao, ajde, dođi. Tu smo se upoznali, uradili smo i malo tenziomiografiju, par nekih testova. Nije bilo uopšte pomisli s moje strane da nešto radimo sa njim, jer je povreda bila takva da bi naša preporuka bila da on narednih godinu dana ne bi bilo dobro da razmišlja o borbi. Međutim, Micko mi se javio kao, da li bi hteo da nam pomogneš i da počneš da radiš sa Markom. I ja sam tu već upoznao Marka i video sam u njemu jednu onako želju da bude najbolji, ali i jednu inteligenciju da prihvati ceo proces, koji uopšte nije lak, taj proces, to čime se bavimo, taj prehab, zapravo da mi izanaliziramo kako on uopšte povredio koleno. I mi imamo tu neke aplikacije za anatomiju i uradili smo tenziomiografiju, ja sam onda objašnjavao da njegova, ajde, ne davimo sad s tim nekim stručnim temama, loša pokretljivost globa skočnog, loša pokretljivost globa kuka, hipermobilnost karlice, su zapravo uzrok povrede kolena. I što znači da u toj fazi najmanje je bitno kako će se oporaviti koleno. Kolena će se oporaviti. Ali sam mu rekao, ako nastaviš da radiš to što si radio, ti ćeš opet da se povrediš i tu je kraj karijere. I tu je on možda po prvi put shvatio i pokazao jednu inteligenciju i strpljenje da uđe u ceo proces. I tad sam mu rekao, vidi, ovaj proces će biti veoma mentalno težak,
fizički tebe neće biti težak, jer si navikao na nešto što je teško, bit će mentalno teško, zahteva tvoje strpljenje, zahteva da budeš disciplinovan i da slušaš. I da uživaš u tom procesu. I tako smo i uradili sve medicinske preglede, počeli sa radom i stvarno on je pokazao jednu disciplinu i iznenadili biste se nivo konverzacije, komunikacije, kako mi razgovaramo, to uopšte nije taj momak koga vi vidite na društvenim mrežama, već jedan vredan momak, željan uspeha, gladan, ali koji ne razmišlja o materijalnom, čak malo prije smo rekli, on razmišlja, prvo je neki novac koji zaradi, rekao mi, e, jel možemo kad zaradim taj novac, sad idemo na neke pripreme da investiramo, da imamo bolje uslove za rad. To govori o jednoj njegovoj strašnoj želji. Naravno, ima divnog trenera Ivana Đorđevića i mentora koji ga vodi. Ja vodim taj sportsko-medicinski deo i evo, zakazana je ta borba za 28. maj. On je već sad 90% spreman. Izvukli smo ga iz tog ciklusa rizika povreda. Šta je zapravo ciklus povrede? Imamo konstantno sportiste koji se povrede, imaju operativne zahvate i nažalost samo dolazi do zalečenja tkiva, a onda kasnije dolazi do tog re-injurija nove povrede ili kompenzatorno do povrede nekog drugog zglopa ili drugog mišića. E, mi smo njega izvukli iz tog ciklusa povrede i on sad vežba u punom kapacitetu. Prva borba je 28. maj. I ja iskreno se nadam, još ne znam ime protivnika, ali ono na čemu ja insistiram da on tu borbu završi za 20 sekundi. Prvo da i pokaže bolju verziju sebe, a sa druge strane da ne rizikujemo mnogo, jer nam je cilj iduća godina, ako Bog da, prelazak u UFC. I on stvarno ima potencijal za to. Ja ne bi se prihvatao da radim da ne vidim stvarno jedan potencijal. Ne samo u smislu te fizičke neke dominacije, jednog mentalnog sklopa, jednog dara da bude šampion, već stvarno jednog momka koji je vredan, pošteno radi i koji ima želju da bude najbolji. Što mu ja svakako i želim. Jeste, mislim, od njega ljudi ne očekuju, mene jednom pitao za neki savjet za društvene mreže, ono, protiv Faraona, okačio je taj klip, pa me pitao šta da radi da održi taj trend. I ja mu je, mislim, da me pita da bi me pitao, onako, bez veze. I ja mu kažem, pa ništa, okači isti klip, ali sa komentarisanjem tvojim, jer tako osvežavaš klip i ja rekao, ako uradi to, uradit će za godinu dana. Evo ga uveče u 9, gotov klip s njegovim komentarom. Urađeno, sve što sam mu rekao, odmah je poslušao, od isti dan. On je vojnik, kažem vam. Ide je pokazao inteligenciju, on je pitao me pre par dana da li možemo da snimamo neki vlog kako on trenira kod mene. Ja kažem, ok, možemo da snimimo, ali ja kažem, Marko, nikome to neće biti zanimljivo, jer ovdje se bavimo naukom, malo su stručni izrazi, pa kaže, ja to i želim. Želim da edukujemo malo druge ljude iz ovog sporta, da im pokažemo kako mi to radimo, da radimo malo drugačije, a to drugačije zapravo se svodi ne što jače, nego što pametnije. Naši sportisti, znate gde se povređuju? Evo, on je imao povredu, ozbiljno dve povrede kolena, to nije povreda koja je nastala u borbi. Ona je nastala u fitness sali. I nama se sportisti povređuju na trenizima. Podižu neki teret. Šta je cilj? Podići neki teret. Ako gledamo integraciju nekog zgloba, imamo neki mišić koji podiže teret, to je agonist i neki antagonist. 60% delo je agonist, 40% antagonist. Davno ruski neki naučnici, profesor Matvejev, još 60. godina prošlog veka, Sovjeti su imali zapravo neki sovjet žurnal i oni su klasifikovali svoje borce u 4 grupe, da vas ne dali, master grup, klas 1, 2, 3, 4, zapravo olimpijci, svjetski prvaci, evropski državni nivo. I radili su to ispitivanje mišićne aktivacije i tog vremena relaksacije mišića i našli su u tom relaxation, half relaxation time-u 200% razliku između
vrhunskog sporta i onih juniora. Zapravo su shvatili da nije samo bitno da mi razvijamo silu, krajnji output sile, nego kojom brzinom će taj mišić da se opusti da bi dao novu silu. I zapravo mi ne moramo da damo 100% agonist, ali možemo da inhibiramo antagonistu da ne bude stega 40% nego 15%. A krajnji cilj, izlazna sila da bude jača, a smanjujemo mogućnost povrede. I tu se razvijaju metod pliometrije, kad je neki oscilatorni metod, sve to što mi radimo, i on to kad je osjetio po prvi put. Onda mi je Jicko rekao i on na treningu da njegov udarac, znači, kaže, ja ne moram više da imam toliki zamah, ali moj krajnji udarac mnogo bolje. Do tog detalja smo išli da, recimo, ima pronaciju stopala da palac ne vrši puni pritisak na pod i mi se bavimo sad sa palcem. Da je njegova baza dobra, onda njegov udarac više nije iz ramena, već iz kora. Output sila je 40% jača. Opet se vraćamo na profesora Stuarta McGilla i Evidence Base. Radio je takvu studiju, baš sa MMA borcima, kako aktivacijom kora da taj transfer sile bude 40%. Sad si mi dali šlagvort za jedno jako bitno pitanje. A to je ne samo u sportu, ajde, tu smo već navikli da tu ima tih reality elemenata, ali razlika između razgovora sa naučnikom i razgovora sa nadrinaučnikom je u tome što je nadrinaučnik mnogo bolji showman. Ja sad vas nisam, kao i većina gledalaca, pola razumeo ovoga svega, zato što verovatno to moraju godine da prođu da bi se sve to znalo. Kako rešiti taj problem, taj što ljudi idu za onim ko viče najjače, a ne sa onim ko govori najpametnije? Ovo o čemu pričamo, kad implementirate u praksu, kako vi možete pomognete sportisti da vam veruje? Zašto meni Marko veruje? Ja njemu nisam morao da objašnjavam na ovaj način, nego sam mu pokazao i on je doživeo ovo na drugi način, svoj pokret, i doživeo svoje telo na jedan potpuno drugačiji način. U prevodu, radite čučan sa 200 kg, vi razmišljate kako da podignete teret. Ali ako radite sa 100 kg, prvo neuromišićno, ne da se dižete od poda, nego da gurate pod, vi automatski neuromišićno trenirate telo za nešto što je predviđeno da uradi. Pa onda stezanjem kora, kako dišete, kako stežete, kako držite stopala. I sportista kad to doživi i na treningu je posle bolji, pa on vam veruje. Ili kad mu kažete, pa da, ali u toku treninga moraš da popiješ 2 decilitra vode, pa mu objasnite, jer će srčana frekvencija da bude niža, bolje ćeš se oporaviti. Aha, stvarno se bolje osjeća. Ajmo sljedeći trening izotonični neki apitak 6-8%. Zašto? Pa jer je ubrzana još više rehidratacija. On popije, super. Ali ako mu vi prodajete maglu, mantru, on to proba i ne vidi razliku, opet se povredio. Zato je to kratkoročno. E, ali uglavnom, ja to nazivam mantra, odnosno to je pseudonauka. Kad se bavite sa nečim, recimo ja sam se bavio bodybuildingom, i iz tog doba kažem, evo, popijte ovo, ja to pijem da biste izgledali ovako. Vi ćete meni da verujete, ili tako? E, to nije poenta priče. Poenta je da to što sportisti dajete, da on doživi, osjeti, proba, i to mu daje na kraju krajeva i veću sigurnost. Markov mentalni sklop, što se sigurnosti u glavi tiče, sad je na mnogo više nivou. Jer ima potpunu sigurnost da ta kolena će da izdrže sam napor, ali je po prvi put integrisao, povezao svoje telo, naučio na jedan drugi način. E sad, ja se slažem s vama i ja se trudim uvek da i klijentima, kad razgovaramo, često crtamo, često imamo te aplikacije da vizuelno vide, mora taj vizuelni moment da shvate šta radimo, i mi se konstantno bavimo sa njihovom edukacijom. To jeste ključ. Da sportista mora da se edukuje. Ne da sad on se edukuje za ispit, nego za sebe. Da shvati zašto je bitno da ne može posle treninga da pojede neku picu tu na ćošku, nego da ima obrok složen iz prosti ugljeni hidrati, koje voće, kad smije da jede voće,
shvatate, da razume sam. Zbog čega? Tako je. On, mi smo sad našli nekog iz sponzora za ishranu i ljudi su me zvali, ja sam im dao meni jelovnika šta da spremaju da jedu, već sad ulazimo u neku fazu gde polako ima redukciju skidanja kilograma, pa sam ljudima objasnio kako da mu spremaju, znači to ona bezbednost, nutritivna strategija, kako se sprema hrana, zatim kojim redosledom se jede hrana. Znate, vi odete u restoran i kažete donesete mi biftek i dođe biftek i mi prvo napadamo biftek, je li tako? Ima jedan redosled kako se hrana jede. Ide prvo salata, pa ide potaž, čorba, pa tek onda ide glavno jelo. Ili, ako jedete neku kvalitetnu picu od zero, zero brašna, koja je digestivno lako, taj bosilja koji ide u tu picu nije dekor za Instagram, nego on ima neki sastojak u sebi koji u želucu još više ubrzava proces razgradnje hrane i da ta hrana što lakše ode do tankog creva. Hrana kad ode u tanko crevo šalje signal mozgu, vi stajete da jedete. A ne kad jedete hranu koja je digestivno teška, ona se puni u želucu i naravno signal do tankog creva kasno dolazi. I tu je zapravo i problem u tom delu. A sad, odgovor, zaključak vezano za vaše pitanje, pa prosto opet su, ajde da kažem, negde krive društvene mreže što mi tražimo da razumemo neki proces u 20 sekundi. Evo mi pričamo već možda i duže od sat, dva, težimo da malo gledamo širu sliku, moramo se dotaći anatomije fiziologije, ali opet da probamo da jednim jasnim jezikom dođemo do čoveka da shvati da bilo koji problem ne može da se reši akutno uvođenjem neke stvari, neke dijete. Ja namjerno ne koristim nikad dijetu, već nutritivni plan. I zapravo nutritivna strategija je filozofski pristup hrani. Zašto ja jedem? Da li da zadovoljim svoje emotivnu vezano za hranu? Opet ćemo se vratiti malo Cambridge Institute, Jason Yellow, koji se bavi epigenetikom gojaznosti. I ovako ukratko kaže. Ja vam držim neko predavanje, imate 100 ljudi. I sad odjednom imate ovde catering. Ja vam kažem, slobodno se poslužite dok vam ja držim predavanje. I kaže, ima 4 grupe ljudi. Prva grupa, koja bi registrovala hranu, ali bi nastavila da sluša predavača. Druga grupa, uzela bi malo da jede i nastavila bi da sluša. Treća grupa bi jela i zaboravila bi predavača. Znate koja je četvrta grupa? Koja? Kad biste ga pitali je li vam bilo ukusno, on bi rekao, pa ja nisam jeo. On je sve vreme jeo, nije ni svestan da je jeo. Imamo često kod klijenata koji su pod stresom i kad radimo onu anamnezu, zašto je bitno? Meni jedan klijent kaže, ja dođem kući, iznerviram se, poziv dobijam, otvaram frižider, pričam na telefon i sve vreme jedem i zapravo da me pitaš koliko sam pojao, ja ne znam. A on je uneo 3000 kalorija. Imate ljudi, kad ih pitate šta si jeo juče, ne znaju šta su jeli. I sad zamislite, kad uradite dobru analizu kojoj grupi pripadate, a imate ljude koji jasno znaju, jeo sam to i to. Znači da on već ima svijest o tome šta treba da jede, koliko treba da jede. Znači ne možete istom strategijom da priđete svakome. Tako i sa sportistom. Mi imamo mobilne aplikacije da oni upisuju šta jede, šta jedu, broj kalorija, odnos nutritivni, vitamini, minerali, koliko ste uneli tečnost. Ozbiljan nutritivni plan. Evo na ovim prostorima gledao sam stotine nutritivnih planova. Na kraju piše pijte vodu 4 litra. Malo pre sam pomenuo Human Nutrition Bio. Znate šta je u prvoj koloni? Hidratacija. Piše, do 12 sati pijete tad i tad vodu, 70% je voda, 30% čaj, kafa, jogurt. Od 12 do 18 sati pijete toliko tečnosti, toliko na treningu, uveče toliko. Onda na kraju, nutritivno, sve ono što ste pojeli, izračunato je koliko ste kroz hranu uneli tečnosti. E to je ukupna voda. Ali da nemate stegu opterećenje, ja vam moram da popijem 3 litra vode. Pijete onoliko vode koliko vašem telu treba. Opet se vraćamo na one analize, telesni sastav. Pričamo o vrhunskom sportu. Te šta je poenta vrhunskog sporta?
da on bude tog dana, tom trenutku najbolji. I mi slažemo kockice tog mozaika da on u tom trenutku bude najbolji. E sad vidite koliko ima detalja kojima ja nekoliko vodi taj sportsko-medicinski del, treba da vodimo računa i da imamo stalnu komunikaciju. I mora energija i moja, i Ickova, i Markova, bude u jednom smeru. I kad imamo neku problematiku, ajde vidimo da sednemo, ti svoje izložiš, ja svoje, ja svoje, i ajmo, da dođemo do jedinstvenog rešenja šta je najbolje za njega. To je cilj timskog rada, a ne ko je pametniji. I naravno, želja i verovanje da to što radite je u dobrom smeru. Da li grešite? Uvijek. Ali znate ko greši? Pa onaj koji nešto uči i teže radi. Znate ko ne greši? Onaj koji ne radi ništa. Prosto. Ko nema šansu da pogreši. Ne može da pogreši. Ali eto, kad pomenemo taj Mediteran, kad čovjek ode na Mediteran, ja sam sam Mediterana recimo, baš s mora, i ovaj, tamo je ručak poseban ritual, na babin ručak se ne dolazi na 10 minuta, nego tu ide jedno pa drugo, pa to traje, pa se sporije jede, uživa se u tome duže i ovaj, i onda ide, jeli, sijesta, pa odmori se nakon obroka, i običaj je takav da se, jeli, spava nakon ručka, a da su ove ostale obroke možeš kako hoćeš, ali taj ručak mora da se ispoštuje onako psihološki skroz, pa tu bude i bevanda, nekoliko čaša, najčešće i vamo tamo. Da li taj, koliko to okruženje, ambijent u kome se jede, utiče na jelo? Pa, pomenuli ste ključnu stvar, porodica. Malo pre smo rekli da familija. Ne... Familija. Nemamo više okupljanje. A kakva imamo okupljanja sad? Mi se nešto brzinski okupljamo samo da bismo jeli. Ovde ima jedna šira slika. Znači, ne žuri se, ima redosled kad se šta jede. Ali, mi smo to, ajde, tradicionalno, vi iz vaših krajeva, ja sam jedno leto proveo sa džudistima u Herceg Novom 3 nedelje i predivno nam je bilo. Crna Gora, naša bliska, predivna jedna zemlja. Boko Kotorski zaliv, ja mislim da je proglašen... Evo, kad neko kaže Crna Gora, mora Boko, da ispravi. Boko Kotorski zaliv je proglašen u 5 najlepših zaliva, onih prekookeanskih brodova, turisti su glasali. I Boko Kotorski zaliv je nešto prelepo. Ali pomenuo sam Crnu Goru, deo prašuma, planina, mora, stvarno jedna predivna sredina, ovaj, i tradicija ta neka. Međutim, naši preci su nekad morali da zasluže taj ručak. U smislu, radili su nešto. Fizički. A problem je sad, malo pre smo rekli, čovjek više se ne bavi fizičkim radom, već umnim radom. I nismo dovoljno potrošili energije da bismo zaslužili jedan obiman obrok i uživali u njemu. Ali to ne znači da ne treba da težimo tom okupljanju familijarnom, ali moramo naći neki mehanizam kako da potrošimo te kalorije. Opet se vraćamo na taj energetski balans, unos kalorija, potrošnja kalorija, a opet pronalazak i onog duhovnog mira koji će dati sa ovim fizičkim delom zdravlje čovjeka. Jer naš organizam je tako projektovan da je stalno teži nekoj ravnoteži. Aha, malo se razbolite, skoči telesna temperatura, težite da je vratite, tako. Nivo šećera skoči, imate dijabetes, ajde vratimo da budete zdravi. pH vrednost, malo pre smo pominjali, znači ti homeostatski, odnosno ravnotežni mehanizmi, mi konstantno težimo toj ravnoteži. Ali mi smo je narušili i izbacili smo čoveka iz te ravnoteže. Vi imate sad, pre neki dan sam došao do podatka, da čovek i deca dnevno preko društvenih mreža vide 20.000 fotografija. Znate šta je 20.000 nekih praznih informacija vizualnih? A malo pre smo isto pomenuli da se ne kreću uopšte.
Pa šta očekujete da će da se desi? Nažalost, evo u zadnjih godina neko moje lično istraživanje da se ta granica poremećaja, povećanja zdravstvenih problema više nije kasne 30. Već su 29-30 godina imamo muškarce sa niskim nivom testosterona, sa visokim nivom kortizola. Imamo epidemiju policističnih jajnika kod devojaka, Hashimoto sindrom. Pa, vi ste mlađi, ne sjećate se, do pre 10 godina bilo je malo sramota da kažete da idete na veštačku oplodnju. Znate koliko sad parova čeka listu veštačke oplodnje? Upotreba namirnica nekvalitetnih. Naravno, kvalitet namirnica zavisi od toga i od pesticida i od onog GMO o kome mnogo pričaju. Tako da je to sve izazvalo do jednog poremećaja ravnoteže i cilj zapravo nekog vežbanja, neke fizičke aktivnosti. Da probamo zapravo da se vratimo u neku normalu. Nije sporno da vi pojedete nešto što ne bi smeli da jedete. Ali vi morate na neki način to da zaslužite, morate da ste aktivni, morate da šetate, morate da... Ne morate da odete u fitness neku salu teretanu da vežbate, idite na planinare, idite na neku bilo koju aktivnost, ali budite aktivni. Ali nemojte da vam asocijacija bude idem da budem aktivan i šta ću da jedem posto. Zvate, naš glavni motiv je izgleda samo hrana, uživanje, emotivno zadovoljavanje kroz tu neku ishranu. A onda s druge strane prelazimo na one neke restriktivne režime ishrane, iz jednog stres moda ulazimo u drugi stres mod i ulazimo u jedan začarani krug koji ne vodi ničemu nego gubitku motiva prosto da čovjek bude normalan i zdrav. Koliko roditeljstvo troši kalorija da budemo maksimalno svedeni? Da li to utiče recimo na zdravlje čovjeka, da je čovjek koji ima decu, gaji ih i vaspitava da je zdravi? Pa mislim da je to Božji dar. Deca su Božji dar. Znači, Bog nam je dao decu i mi moramo prema toj deci da se odnosimo na najbolji mogući način. Svaki roditelj negde greši, ali moramo im se posvetiti. Nažalost, opet taj tempo života roditeljima ne dozvoljava da provedu kvalitetno vreme sa svojim detetom. Nije bitno koliko vremena, nego kvalitetno. Da idete i na rođendan i kad su bolesni da ih odvedete kod lekara, da ste stalno prisutni u nekom njihovom odrastu, pogotovo u nekom periodu do 5. godine da im pružite pažnju, ljubav, a onda svojim ponašanjem, svojim radom, da im budete reper kako oni bi trebali da rade. Ne možete da očekujete od deteta da mu kažete moraš da se zdravo hraniš, ne možeš da pušiš, da piješ, a vi da to radite. Znači, prosto morate svojim primjerom i da posvetite to vreme na jedan kvalitetan način, da vidite kako oni provode vreme na tim društvenim mrežama. Sad, ja lično kao roditelj to radim na jedan, ajde kažem, više drugarski način, prijateljski, uzajamno poštovanje, poverenje i prosto želja da ne vršite ni neki pritisak, ali prosto kroz jedan razgovor normalan da upućujete na dete na pravi način, da vidite s kime se druži, gde izlazi. Svata, moramo sami porodicu mi da čuvamo. Ne možemo da očekujemo država, kriv nam je ovaj, kriv nam je. Ne, mi iz porodice moramo da se bavimo sa tim stvarima. I da deca na neki način dobijaju jednu mogućnost, da imaju mogućnost i za edukaciju i za boljim životom, ali i odgovornost za postupke koje radi. Ali ja sam više mislio na baš onako rudimentarni nivo, na to koliko treba da se trči za dvogodišnjakom. Pa da vam kažem jednu stvar, evo opet ćemo malo primesu nauke. Rađena je studija vrhunskih sportista povrede leđa i recimo domaćice, žene, koja radi u kuhinji. I radili su snimke magnetne rezonance i više povreda kičmenog stuba imala žena koja je domaćica. I mišljenja sam da bismo morali da poradimo kao nacija na natalitetu, da se tim majkama omoguće
bolje uslovi da rađaju decu, da imaju mogućnost zapošljavanja, da imaju neke beneficije finansijske, da im se omogući, jer to je najteža profesija, je biti, na prvom mjestu stavljam naravno majku, otac je neko tu ko bi trebao da, što se kaže, vodi taj brod, da kažem i finansijski, da privređuje mnogo više, ali opet izuzetno je teško u današnje vreme, pogotovo vi sad radite po 10 sati, morate dostaviti dete u vrti, znači prosto mora se dati majkama više mogućnosti i prostora da se posvete i sebi i u pravilnom vaspitanju te dece. Ali svakako, fiziološki je veoma težak posao. Ali, opet kažem, deca su dar od Boga i to ne bi trebalo. Da li je zdravo? Da li utiče na zdravlje? Da li postoje ljudi koji prosto izgledaju bolje i dobiju kilograme, izgube ih, i uopšte da li postoje u nauci zabeleženi slučajevi da pozitivno ili negativno roditeljstvo utiče na zdravlje roditelja? Pa, roditeljstvo bi svakako trebalo pozitivno odjeliti. Da prosto dobijete, jer vi ostavljate neko potomstvo iza sebe, ja smatram da to najveći uspjeh čovjeka u životu. Stvorite neko biće koje će da izvedete na pravi put i to svakako zahteva mnogo energije i umnog i fizičkog napora, ali pod pretpostavkom da to radite puna srca i da u tome uživate. Kao i bavljenje bilo kojom profesijom. Opet je evo statistika da u svetu samo 2% ljudi radi posao koji voli. Šta to znači? Ja radim svoj posao, volim ga, a od tih 2% samo 7% je uspešno. Da li materijalno, da li uspešno, ne znam, poznato po nečemu. Znači, dobra većina radi posao zbog novca i svako jutro ide na taj posao sa mukom. Svatate? Ali da biste radili posao koji volite, vi morate da se izborite za to. Svatate? Uglavnom, ljudi prihvataju određeni posao, i odmah je pomislio, aha, ja bi trebao da budem više plaćen, ja vredim mnogo više. Pa ajde, promeni nešto na sebi. Možda nauči neki novi zanat, uči jezik. Ne znam, sad imate stvarno mogućnosti da iz jedne profesije pređete u drugu profesiju. Ali morate konstantno da radite. I prošla su ona vremena, aha, završio sam fakultet, sad ne moram ništa da učim. Studiranje, rad na sebi je jedan kontinuitet. I na taj način vi ćete čime god da se bavite da budete mnogo efikasni. A ako radite posao koji volite i efikasni ste i uspešni ste, pa te povratne informacije koje vi dobijate od vaših zadovoljnih klijenata vama daju pozitivnu energiju, vi sa tom energijom odlazite u vašu porodicu i svakako ćete mnogo bolju energiju da prenesete na vašu porodicu. Znači, opet od nas zavisi i kako ćemo uticati na našu porodicu, kako ćemo energiju doneti u kuću, a ne samo novac. Da pređemo malo i na ovu mračnu stranu, mislim da je to bitno da se pomene, postoji ta moda uzimanja amfetamina i kokaina i njega mladi najčešće uzimaju da bi prividno ublažili dejstvo alkohola, odnosno što se žargonski kaže da se povade, da se istrezne. Šta se ta dešava u ljudskom telu? Pa, medicinski gledano, ako popijete 2 piva, u mozgu se dešavaju fiziološka stanja koja se tretiraju kao teško pijanstvo. Pa, samo 2 piva. To je zvanična medicina, kaže. Ako gledamo dejstvo samo kofeina, koga sam pomenuo malo pre kao suplement, koji je dozvoljen i da je dokazano da stvarno ima efekat na poboljšanje neke performansi. U prevodu, dozvoljeno je da popijete do 2 kafe. I to je negde 3 do 5 miligrama po kilogramu telesne težine. On ima efekat da, ajde kažem, u tom trenutku brza srčanu frekvenciju i da vas ono što se kaže razbudi, da dobijete taj kick, da ste efikasni. Preko 5 grama po kilogramu, znači 2 i više kafe dnevno, naučno je dokazano da utiču na anksioznost i na depresiju. Kako to znamo? Pa mi smo na doktorskim studijama, imamo jedan poligon, kamera snima odozgo, pusti se miš
i imamo miš kome smo dali normalnu koncentraciju kofeina i pojačanu koncentraciju. Ovaj sa normalnom koncentracijom, on u toku 12 sati pravi neke normalne pokrete po toj platformi, dok ovaj koji je na povećanoj koncentraciji kofeina, on je pokazivao neartikulisane, tražio je ćoškove, veoma je bio razdražljiv. Što znači da je dokazano i naučno da anksioznost i depresija utiču na ta povećana doza samog kofeina. Što se tiče amfetamina, znači oni svakako, mozak dobija signal da srčana frekvenca se ubrzava. To će svakako dovesti do toga da vas to razbudi. Ali centralni nervni sistem ostaje predugo nadražen i naravno negativni efekti, o tome ne moramo da vam pričam. Daću vam evo jedan primjer iz prakse gdje sam ja malo bio u šoku. Skoro nam je došao jedan zahtjev od jednog fitness centra i od naših kolega, kontaktirali su me i rekli su da ima jedan slučaj devojka koja je imala aneurizmu aorte, u prevodu aorta, najveća arterija u telu, dolazi do njenog raslojavanja i do pucanja. I ta devojka kasnih 30. godina, koja je trčala i maraton i fizički aktivna, jedva je preživjela. Imala je dve operacije ovdje u Austriji i došla je do nas. Ja sam pažljivo uzeo anamnezu sa mojim doktorima, preko sat i po dva smo razgovarali, poslao mom jednom doktoru medicine i sporta da i on pregleda te rezultate i samo me pitao me dva pitanja. Znate, anamneza čista, neko se bavi sportom, nije rađen neki ozbiljni medicinski pregled pre toga, tu je napravljen propust. Međutim, u tom jednom izveštaju piše da ona ima i aneurizme renalne, odnosno bubrežnih arterija, znači da je celo telo negde pod nekim oštećenjima arterija. I mogućnost da se opet nešto ponovi i ogromno. A anamneza pokazuje čisto, niko u porodici nije imao kardiovaskularno opoljenje, ni otac, ni majka, i mene, a neko ko je fizički aktivan, zdrav, svatak. I taj moj doktor, prijatelj, postavio dva pitanja. Prvo, čime se bavi ta osoba i koliko ima godina. Ja sam rekao, ona je menadžer, a kao ona je dugogodišnji kokainski zavisnik. Znači, kokain je uticao da dođe do raslojavanja zidova aorte po cijelom telu. I da li znate, naravno, mi smo trebali nju da testiramo, ta devojka nam se nikad nije javila, jer je shvatila da smo mi shvatili uzrok problema. Niko se nije pozabavio s tim. I nije se ni javila. Jer je ona došla sa zahtevom da mi damo preporuku kako bi ona mogla da vežba sa tim kolegama iz jednog fitness centra. Ali ja se lično nisam susretao s tim ljudima, ali evo po prvi put me malo zbunilo da nikad nisam gledao iz tog. Ali svakako, svi ti amfetamini prave ogromnu štetu u telu i to je jedna ovaj, posebna oblast koja zahteva opet radi s porodici. Da se vidi gdje deca izlaze, da li postoji rizik da im se sipa nešto u piće, zašto opšte posežu za takve stvari. Negde možda rešenje toga jeste neko bavljenje sportom, ali ne samo sportom, već usmeravanje deteta da je bude, naravno, socijalno biće, da se druži, ali da vodite računa gde vam dete izlazi, kad se vraća kući, sa kim se druži, šta gleda na društvenim mrežama. Često je ta droga popularna među studentima ili među ljudima koji moraju, na primjer, da budu budni u noću ili tako nešto, zato što ona navodno trenutno poboljšava performanse. Recimo, znamo, eto, čuveni film Wolf of Wall Street, to je i tačno da brokeri, upravo zato što pričaju više, koriste kokain. Zna se da studenti koriste amfetamin da bi učili brže, da bi ostali budni tokom učenja i tako dalje. I onda mnogi ljudi posežu za tim instant rešenjima. Čak i su i mnogi bodybuilderi, priča se za onog glumca, bože, sad sam zaboravio kako zove, Pinky, da je umro zbog toga što je koristio amfetamin zbog teretane. Pa, sve to što ne valja nam je došlo iz Amerike, nažalost. I mi smo to obe ručke prihvatili. Ako pričamo vrhunski sport,
i neka suplementacija koja će da vam poboljša tu performansu da ubrza srčanu frekvenciju. Recimo imate takozvane NO reaktore koji su dozvoljeno suplement sredstvo, koji imaju arginin u sebi, koja će, ajde da kažem, poboljša onu mišićnu pumpu, odnosno hiperemiju samo mišića. I često me sportisti pitaju koliko toga mogu da popiju. To možete pijeti jednom u nedelju dana kad imate visoko intenzivan trening. Poenta vrhunskog sporta je oporavak. U oporavku se čovjek radi. A vi ako ste na bilo dali velikoj dozi kofeina ili NO reaktora, ne možete da se oporavite. Hroničan zamor vas uvodi u pretreniranost, pretreniranost, pad imunog sistema do razboljevanja, pad koncentracije, dolazi do povrede i pre ili kasnije vi imate problem. Marko me skoro pitao za nekog MMA borca koji unosi gram kofeina. I onda sam njemu baš objašnjavao procese. Probaj se jednom kafom ili 150-200 mg kofeina pre intenzivnog treninga. Jer ne smeš da zasitiš svoje receptore. Već jedan dan pa dva, tri dana pauza. I sad, o zloupotrebi kokaina i drugih amfetamina, znači to me... On je isto alkaloid, je li tako, koji razara, tako, koji razara nervno tkivo? Svaki alkaloid razara nervno tkivo. Sad to je isto popularna tema, ti, jeli, takozvani anabolički steroidi, mnogi bodybuilderi su pokazivali njihov dnevni unos, takozvane hemije, tu je popularan onaj, ne znam, testosteron, depoina, unošenje raznih hormona, sad Miloš Arčev je to objašnjavao. Da, testosteron nakon nekih godina je tretiran kao prepisan lek. Šta je tu zapravo tačno? Kako to sme, kako ne sme? Da li su bodybuilderi zdravi ljudi na tebi? Da vam kažem, bodybuilding je jedan ekstreman sport. I da biste, ajde da kažem, razvili telo na neki nivo. Na tom nivou na kom sam i ja bio, prosto to je nemoguće bez zloupotrebe tih sredstava. Znači, ko vam kaže drugačije, laže vas. Imate mali procenat ljudi, genetski, predodređeni, koji imaju taj blokator miostatina, koji vam daje mogućnost da na jedan prirodan način razvijete neku veliku hipertrofiju. Sad moramo malo ući i onaj anatomski deo šta je hipertrofija. Često se ljudi pričaju o hipertrofiji, ali kad pitamo šta je mišićna ćelija, šta je mišićno vlakno, tu staje priča. Znači, imamo mišićno vlakno kao mišićnu ćeliju, ta mišićna vlakna imaju neku sarkomeru i ta sarkomera je neka osnovna funkcionalna jedinica i tog jednog vlakna. I na tom nivou imamo neke filamente aktivni miozin. Ako se uvećavaju ti filamenti, to je miofibrilarna hipertrofija i ona je često prisutna kod boraca, judo, rvanje, MMA. A bodybuilding je sarkoplazmatična, znači okolo tog miofibrile zapravo ta citoplazma bubri. I vi dobijate onaj nabubreo izgled mišića. Mi kod vrhunskih sportista razvijamo u jednom segmentu sarkoplazmatičnu hipertrofiju. Ali uglavnom je ona razvijena miofibrila. Znači moramo tu da napravimo razliku. Mi unosimo neki anabolik da poboljšamo, otvorimo više receptora kako bi došlo do te hipertrofije. Znači, mi zapravo na jedan veštački način, naravno, mora da postoji nadržaj neurološki. Šta je neurološki nadržaj? Pa trening. Znači, ne možete da očekujete bez nadržaja da imate rast mišića. Ali to je negde genetski uslovljeno. Sad, ako posmatrate fiziologiju, muškarac ima testosteron, on nam daje te muške sekundarne polne karakteristike. Ako ga unesete u višku, on će da utiče na razvoj tih sekundarnih polnih karakteristika. Jedna od njih je i maskularnost, je li tako? Međutim, svaki skok jednog hormona, testosterona, dovešće do skoka estrogena. To je ženski hormon koga takođe imamo. To je takozvana aromatizacija. I onda se uzima ovaj Winstrol, kada ne... Ne, onda se uzime preparati koji će da obore nivo estrogena da bi se vaša produkcija vašeg prirodnog testosterona nastavila.
To pa to na tome se najviše najviše pažnje se obraća tome. I desi se onim bilderima da imaju da im izrastu ginekomastija, da. A opet i to genetsko uslovljeno. Imate ljude koji aromatizuju više, manje. Znači sve je stvar individue. Problematika vrhunskog bodybuildinga, ako pričate na tom nivou i ta imena koja ste pominjali, profesionalni bodybuilding, to su ogromne količine hormona, ne samo steroida, hormona, insulina, IGF faktora, hormona rasta, insulina, i to je prosto izgubilo potpuni smisao i vezu sa onim iskonskim bodybuildingom iz 70-ih, 80-ih godina prošlog veka. Zapravo, kad pogledate razvoj, mogu da ga uporedim s razvojem automobilske industrije. Pogledate neka kola iz 60-ih, 70-ih godina prošlog veka i sad, to je nebo i zemlje. Golfa dvojku. Jest, koji je nekad bio najbolje auto, mogli se reći da je i sada najbolje auto, i recimo neke najnovije generacije hibridnih vozila. E, to vam se desilo i u bodybuildingu. Nažalost, takav bodybuilding je uništio funkcionalni zdravi fitness. Ako govorimo samo o bodybuildingu kao sportu, s tim delom bavi se veliki deo populacije, ali nažalost negde moja želja je bila da uvedemo funkcionalni fitness koji bi bio baza bodybuildingu. Meni je žao što tad nisam imao neka saznanja koja imam sad i znanja, da koristim pliometriju, da koristim prehab, mnogo bolje performanse bih stvarao. Ali neko moje sad, govorim svoje lično iskustvo, baveći se medicinom, morao sam da izađem iz okvira nekih mitova i određenom sistemu. Svaki sport ima neki svoj sistem i pravila kako funkcioniš. I meni te neke stvari nisu imale logiku i uvijek sam se družio sa fiziologijom. Zašto ja da izbacujem natrijum iz ishrane pre takmičenja? To svi rade, piju destilovanu vodu. Samo ako uzmete fiziologiju, vidjet ćete da to uopšte ne mora tako. Zašto da uzimam diuretike? Apsolutno ne morate da ih uzmete. Ali ako poznavanje medicinskih stvari, kako telo funkcioniše? Kako da sam da izbaci voda? Postoji, vi morate da izbacite, da težite da izbacite retenciju vode ispod kože. Često u bodybuildingu se pravi greška, pa umjesto da izbaci vodu iz kože, izbaci se voda iz mišića, pretera se u tome. Shvatate? Poenta je da vi dovedete procenat telesnih masti na što veći minimum. Sad, ako gledamo telesni sastav, s tim sam se bavio jedna od razloga, to što sam i doktorsku disertaciju zasnovao na merenju telesnog sastava, zapravo motiv je bio 2008. godina, gde sam ja na moje telo koje imalo možda kaliperom 4% masti, stao na vagu, bio impedancu i pokazala mi 10% masti. Meni je to sad bilo kako vaga pokazuje 10% masti, kad znam da nema. Znači imate mišić, fasciju, bukvalno nema ništa između. Pa sam onda kasnije u radu sa sportistima, rvačka reprezentacija, merili smo Davora Štefaneka, isto sam primetio kod njih kaliper 4-5%, a bioimpedanca 10%. I onda sam došao na ideju šta je zlatni standard, uradio sam DEXA skeniranje celog tela i zracima, pa bioimpedancu, pa kaliper. A koji je način to? Koji je način? Kako izbaciti vodu? Sad je pitanje, metabolički, genetski. Recimo, moj mišić akumulira više masti unutar samih mišićnih vlakana, što ukazuje da je moja genetika bila predodređena za sportove izdržljivosti. Ja sam uspio da razvijem sebe u bodybuildingu, ali da sam imao te informacije, ja bih bolje rezultate pravio u nekom sportu za izdržavu. Shvatate, genetika. A imate nekog ko više akumulira masti pod kožom. A imate nekoga ko više akumulira visceralnih masti. I taj čovjek je bolesni, jer su to neke metabolički aktivne masti koje zapravo prave onu štetu u telu. Znači, mi moramo da težimo u bodybuildingu takmičarskom da smanjimo procenat masti na minimum. Vi ako dovedete telo na nizak procenat masti, nema potrebe da dehidrirate sebe, već mišić da punite glikogenom, da zapravo u mišić dva molekula vode vežu jedan molekul glikogena i on ulazi u mišićnu ćeliju. Poenta je da mi napunimo mišić glikogenom i vodom, da on bude veći, ali tako, a da na oko. Na oko. A procenat masti da je nizak,
Vi ako niste dovoljno skinuli mast, vi pravite, ulazite u taj sistem začarani da ćete samo da izgubite vodu iz mišića, on će da izgleda manje. I moje najbolje forme 2010. i 11. sam pravio bez potpuno, da nisam izbacivao vodu. Smanjivao sam unos vode, nisam čak izbacivao ni ugljene hidrate. Osjećao sam se svež, zdrav, nakon takmičenja sam vraćao po kilogram dva. A prateći ove preporuke, znao sam da vratim i po 15 kilograma. Svatate, morate da samo pročitate fiziologiju, da naučite kako telo funkcioniše. A mi smo spremni da slušamo nekoga ko izgleda dobro, ko je automehaničar. Imao sam jednog divnog profesora s kojim sam sarađivao, doktor, i doveli smo jednu devojku na testiranje. Ona je maltene bila u hibernaciji, bazalni metabolizam 1200, tiroidna žlezda ugašena, ciklus ugašen, bavila se bikini, fitness. Davno je to bilo, pre 10 godina. I ovaj moj doktor, profesor je pitao, a izvinja, koji automehaničar radio sa tobom? On je uspeo i onaj veo... A sa ko ti ovo radio? Veo 2 maksimum da je skine sa 24 na 12, ona je bila, bukvalno, to je borba za život. Zdrava, devojka od 20 i nekoliko godina. Znači, pa trener. On je držao 6 meseci na 600 kalorija. Šta se dešava kad telo gladuje? I to smo malo prevezano za gojaznost. Zamislite da ste sad gladni, niste jeli 5 dana. Da li biste imali seksualnu želju da vodite ljubav sa ženom, devojkom? Teško. Dobro, ja... Telo gasi sve funkcije da bi preživjela. Zato je ona izgubila ciklus, zato je izgubila rad tiroidne žlezde, jer je dug period bila u režimu gladovanja. Mitovi, zablude, bodybuildingu, da mora patnja da bi se došlo do toga. Uopšte ne mora. I morate da radite pametno 6 meseci takmičenja, 6 meseci pauza. Ali, nastavljate s treninzima. Nema opuštanja. Živite taj život 24 sata. Redovno jedete, redovno trenirate, redovno spavate. I to je ključ uspeha, ali i da budete zdravi. Da li je zdravo baviti se bodybuildingom? Apsolutno nije. Da li je zdravo baviti se uopšte vrhunskim sportom? Apsolutno nije. Ali moj posao je da smanjimo štetu. I na prvom mjestu da nam sportista bude zdrav i da razmišljamo šta sutra. Jedna od možda nekih ideja koje želim da realizujem možda jednog dana na mom fakultetu gde predajem, da napravimo jedan projekat gde ćemo se baviti sa sportistima nakon završene sportske karijere. Jer ste videli recimo često da sportisti nakon završene sportske karijera ugoje se, izgledaju veoma loše, nisu više fizički aktivni, često i piju, puše, a nastavili su da jedu ogromne količine hrane kao kad su bili aktivni. Ideja je da napravimo jedan projekat da te ljude usmerimo kao on zdravstvenom fitnessu. Kako ona oštećenja tokom bavljenja sportom da ih vratimo na jedan kolosek, znate? Da li to kod Mirka Filipovića, recimo, bio slučaj da je možda nastavio da trenira kao da i dalje aktivan sportista, a zašao je u godine, on je imao ovaj nedavno možda ni udar. Pa da vam kažem jednu stvar. Morate vaš trening prilagoditi vašem stanju. Znači, moja želja i moj sport je bio bodybuilding. Ja i dalje povremeno uradim neki trening snage, hipertrofije. Ali u zadnjih 7 godina moj trening je okrenut ka funkcionalnosti. Šta to znači? Pa pošto mnogo radim, mnogo sam u pokretu, zamaram se i fizički i umno, znači ja moram da se osjećam dobro. Da nemam bolu leđima, bolu kolenima. Znači da budem funkcionalan. Ali morao sam i da smanjim procenat mišića i da podignem malo procenat masti. Ima jedna divna studija koju su Skandinavci radili. Kopenhagenška studija koja je dalje u toku, rađena je na 100.000 ljudi. Još u toku. I dokazali su da ljudi koji su blago predgojazni, ako pričamo onaj body mass index, koji imaju 6% više masti od normativa, oni imaju bolji onaj odnos holesterola
i triglicerida, žive kvalitetnije i duže i seksualno su aktivni. Što znači da malo biti predgojazan izgleda je zdrav. Imamo, malo pre smo pričali zašto nam se sportisti razboljevaju. Pa upravo jer su stalno pod stresom, stalno su u nekom režimu ishrane, treninga. Svaki vaš trening je stres. Adaptacija na trening jeste da taj organizam bude bolji u tom delu sportske performanse. Ali imunni sistem je tad nadražen konstantno. Centralni nervni sistem je nadražen konstantno. Stalno ste kao da vozite formulu na 19.000 obrtaja. I taj sistem je podložan da pukne svakog trenutka. Moj jedan divni pokojni profesor Franja Fratrić, koji je bio moj mentor na fakultetu, je rekao, i to smo često razgovarali, vrhunski sportista je najpodložniji povredama kad je najspremniji. Znate ono, olimpijske igre, svjetsko prvenstvo, ide na takmičenje, tad je najveći rizik da se sportista povredi ili da se desi neko oštećenje. Na tu temu i ovo što ste pitali za sportistu koji ima ovaj infarkt ili moždani udar, da morate prilagoditi trening vašim godinama, vašim mogućnostima. Obavezno jednom godišnje da se uradi ultrazvuk srca. Osobe koje su starije od 40 godina, bez obzira da su se bavile sportom, jednom godišnje ultrazvuk srca, kompletna biohemija. Uradite čak Doppler krvnih sudova. Da se vidi neko stanje. I da vi dobijete potvrdu šta vi to smete da radi. Zamislite sad čovjeka od 40 godina koji nikad nije aktivan, aha, idem sad malo na crossfit. Super je crossfit. Ali potpuno implementiran fiziološki na pogrešan način. Naravno, to su neke brand kompanije koje se bave sportskom opremom prepoznale. Ne možete da odete na crossfit dok se niste uniformisali, jedno 500 eura se obukli, ili tako? I odlazite tamo. Crossfitera. I zamislite tog nekog menadžera banke koji ima 30% body mass index, vi odmah ga dajete na neke tegove, pa vi ga uništite za sva vremena. Ili, s druge strane, neka druga kompanija je prepoznala, ajmo sad svi da trčimo na maraton. Pa da uradite analizu učesnika maratona, samo EKG. Pa ja vam garantujem da 50% bi dobilo zabranu samo da prošeta, a ne da trči. Znate koliko ljudi se bavi nekim fizičkim aktivnostima bez ikakvog monitoringa, bez ikakve veze, i ono na čemu ja lično insistiram na kursevima, prvo trenere učimo šta ne smiju da rade. Ne šta smiju, nego šta ne smiju i kako da ne povredimo, da li metabolički, da li fiziološki, da li biomehanički klijent. Pa lako ćemo mi da mu poboljšamo performanse. Uglavnom nam se ljudi povređuju i naravno kad odu kod lekara, lekar šta će prvo da kaže? Miruj. E hajde da nađemo jednu sredinu. Šta ja to smijem da radim sa svojih ne znam koliko godina? Pa nije normalno da dižem 200 kg kao neka. Ali sad kad dižem 80 kg, doživljaj pokreta je mnogo bolji. I nemam bolove u kolenima i leđima, već funkcionalno preko isto onog testa tenziomiografije koji sam za sebe uradio, programiram svoj trening da budem funkcionalan. Da li imam nešto u masu, imam. Ali moj cilj više nije profesionalna karijera, već je jasno, jasan. Da moji biohemijski parametri budu perfektni. Da mi odnos HDL-a, LDL-a, triglicerida, kortizola, testosterona bude perfektan. E sad, malo pre smo pominjali šta je stres. Imamo pozitivan stres, ja sam jedan od tih koji imaju pozitivan stres, gde sam hiperaktivan, ali u toku dana pronađem 2 sata za sebe, a to je trening. Ali raznolikost treninga, malo trening snage, malo trening funkcionalnosti, malo trening izdržljivosti, malo intervalni trening trčanja, ali obavezno, kao jedan sastavni deo, mora da dođe neka relaksacija, šuma, šetnja. Koliko je bitan taj takozvani HIIT, hiper intensity, high intensity interval? Pa recimo, taj trening, ja sam ga često radio, recimo, dok sam radio trening snage za noge, i recimo uradim HIIT trening pre samog treninga snage. Svi su čuli kao trčiš,
a treba da radiš čučneve serije, čučnjeva i dva sata, neki trening. Ako znate gde vam je anaerobni prag, opet dolazimo na dijagnostiku, vi odlazite u taj deo gde ste na granici trošenja kiseonika i ulazite blago u te laktate, odnosno trošenja šećera. Ali tipate taj anaerobni prag i veoma malo šećera trošite, jer vam on treba, recimo u mom slučaju, za trening snage. Ali koji je benefit tog intervalnog treninga? Kad ste ono trčite pa ste zadihani, to se zove kiseonički dug. Znači vi ste uzeli iz vašeg tela kiseonik i onda kad stanete morate da hiperventilirate, da vratite taj kiseonik u vaše ćelije. Je li tako? Uh-huh. 24 sata nakon tog treninga dolazi do beta oksidacije masti i vi zapravo u tom procesu 24 sata tim treningom topite mast. A u tom trenutku šta radite? Poboljšavate kardiorespiratorno, podižete kapacitet pluća, kapacitet vašeg srčanog mišića. Šta ste još uradili? Nadražili ste centralni nervni sistem, pripremili ste ga za jedan trening snage, a sa druge strane pripremili ste mnoštvo enzima, hormona za taj trening. E to je pametan pristup kako kroz taj HIIT trening možete da jednim potezom pogodite, što se kaže, dve bitne stvari. Drugo pitanje koje se postavlja vezano za bodybuilding, da li mogu da se spremim za takmičenje da ne radim kardio trening? Može. Ali, aerobni trening, zašto nam je bitan? Mi ćemo recimo i treningom snage da skinemo procenat telesnih masti na minimum, jer smo vodili neki režim ishrane koji je doveo do toga, ali tako? Uh-huh. Ali zamislite čovjeka koji ima 120 kg i koji posle dva koraka vidite da je zadihan, ali tako? Prosto, razvoj hipertrofije zahteva i razvoj novih krvnih sudova. Zamislite, evo sad, bit će zidanje nacionalnog stadiona, je li tako? Pa zašto se zida tamo kad Surčin? Pa imat ćemo infrastrukturu, je li tako? Da vi sa tog stadiona možete veoma lako da punite i da ispraznite, da mnogo ljudi dođe i izađe u kratkom vremenskom roku, je li tako? Mm-hmm. Sad kad odete na stadion, stvara se gužva. Nemate infrastrukturu. Isto vam je sa mišićem, ako on raste, a niste napravili infrastrukturu, vaše srce mora da pumpa jače da bi nadomestilo nedostatak novih kapilara, arterija. Kako se to postiže? Aerobni trening. Morate raditi aerobni trening ako želite da se bavite sportom snage, powerliftingom, bodybuildingom, crossfitom, jer ćete da napravite manju štetu vašem kardiorespiratornom sistemu. Kasnije razmišljajte o vašem zdravlju, a vaša performansa će biti mnogo bolja. A dobro, mene to generalno nervira u svim, ne, i u biologiji kad neko dođe pa priča i o da je zemlja ravna i to, ovaj, jer toga što priča da je zemlja ravna svi kapiraju, a ovoga što priča kako se kreće Europa oko Jupitera, njega ne kapiraju, jasno. Pa onda veruju ovom koga kapiraju. Jasno, zato što je ovo prihvatljivije, zato što je... Razumeju ga šta priča. Ja. To je problem. E, ali vidi, medicina je takva, ne možemo ju uprostiti. Nije zato što želimo da uprostimo nešto. Dozvoljavamo da neko ko nije stručan manipuliše sa ljudima. Jer im pušta bajku. I onda pušta bajku da su ovi drugi satane. I, tako. A, šta ćeš? Moram da vam postavim jedno pitanje oko kog se još vode nekakve dvojbe i debate u nauci. A to je štetnost MSG-a, ovog monosodium glutamata. Neki kažu da on u toj koncentraciji u kojoj ga ima u nekim prehrambenim proizvodima nije štetan, da nam je to najmanji problem, a neki kažu da on baš razara nervno tkivo, da je to katastrofa i užas. Da li je vegeta smrt? Pa da vam kažem, ako gledamo te pesticide, herbicide, taj glifosat, koji je zapravo, koji kad se pojavio, ne znam, prošlom veku, znači vi stavite njega u zemlju i on će da ubija korove, ali tako. Na kraju je dokazano da on utiče na razvoj kancera. Pa je ta studija jedan dugi niz godina skinuta, pa kasnije vraćena, pa su milionske štete plaćane ljudima koji su oboleli od kancera, gde je dokazano da su se razboleli upravo zbog upotrebe tih pesticida. Nažalost, kvalitet i vode
i vazduha je takav sad da imamo sve više tih glifosata u, tim namirnicama. Tako da svakako bezbednost naša je svedena na neki minimum i ono što je tendencija i negde pozitivna stvar ovog COVID-a kad se desilo da ljudi sve više su shvatili da zapravo moraju da imaju neko parče svoje i kuće i zemlje i da počnu da, se bave nekom poljoprivredom, barem za neke svoje, potrebe. Tako da možda i mi opet to treba da iskoristimo i neke buduće generacije trebale bi više da se bave stočarstvom, poljoprivredom i da negde i našu ekonomiju okrećemo ka tom u tom smeru i bavljenje tom organskom hranom. Tako da svakako imamo dosta nekih sastojaka u raznim namirnicama, onda upotreba teških metala, recimo aluminijuma, koga imamo previše u ishrani, fluora, recimo, koga imamo u običnoj pasti za zube, to su sve namirnice, odnosno elementi koji se akumuliraju u našem organizmu i recimo zašto je dobra upotreba vlaknaste hrane, preporuke nekih 30 grama vlaknaste hrane, jer ta vlaknasta hrana, mi ne možemo da varimo tu celulozu, ali tad se tu stvara neka buterna kiselina i upravo ta buterna kiselina će da utiče da smanjuje se koncentracija tog aluminijuma, a opet je naučno dokazano da ta koncentracija tih teških metala i tekako utiče na razvoj recimo različitih oblika kancera. Malo pre smo pominjali mitohondriju, organelu u ćeliji koji ima svoj genetski materijal, pa zapravo ako pogledamo razvoj kancera u zadnjih 100 godina i kažemo genetika je kriva, pa pre 100 godina uopšte niste imali toliko ljudi koji su imali kancer. Šta se to desilo za 100 godina? Pa je došlo do proliferacije i razvoja kancera. Pa upravo ta epigenetika, znači spoljni neki okidači, kvalitet vazduha, vode, utiče na to da na nivou ćelije dolazi do zastoja u radu mitohondrije koja onda šalje neke informacije DNK jedru i zapravo dolazi do razvoja tog onkogena. A mislim na ove emulgatore, recimo... To su, upravo isto to oni rade. Pojačivači ukusa, MSG je pojačivač ukusa. Oni upravo to rade. Natrium nitriti, oni zapravo blokiraju rad mitohondrije, a mitohondrija će da utiče na ćeliju da dolazi do razvoja onkogena. Ili razvoj takozvanog holesterola. Sam holesterol. Pa čuli ste za to, odete kod lekara, povišena su vam vrednosti holesterola. Ali opet se vraćamo na medicinu. Holesterol, pa naše ćelije, membrana ćelije 30% sačinjena od holesterola. Naš vitamin D pravi se od holesterola. Naš testosteron se pravi od holesterola. Estrogen se pravi od holesterola. Mozak je od holesterola. A zašto onda moderna medicina nam daje statin da nam obori dejstvo holesterola? Poenta je nije ukupno u holesterolu, nego imamo taj neki dobar i loš holesterol. Zašto se stvara taj loš holesterol, odnosno taj oksidisani holesterol? Pa upravo spoljni okidači zapravo stvaraju dobro tle da se razvije ateroskleroza, odnosno da taj oksidisani LDL pravi štetu na nivou arterija koje se zapušavaju i može da dođe do moždanog udara, srčanog udara. Zapravo mi opet moramo da se pozabavimo uzrokom samog problema. Ili vitamin D koji je prohormon. Kako je bio ovaj COVID, to 3-4 hiljade jedinica, pa svaka starija žena ili baka i deka unose u ogromnim količinama taj vitamin D. To je nemoguće ako nemate holesterola, ako nemate sunčeve zrake, znači malo sunčanja, taj će vitamin D3 da zapravo pređe u taj neki aktivni oblik, a on je ključ zdravlja čoveka. Ali ne možemo jednim suplementom da rešimo taj problem. Ali je dobro pitanje u smislu, ne možemo deci da damo da jedu paštete, viršle, kobasice koji imaju sve te namirnice. To je namerno napravljeno pojačivači ukusa da naprave onaj nadržaj da vi jedete više da vam je to ukusno. Znači, uđite samo u način prerade kako se ta hrana pravi, pa pogledajte. Znate kako sam ja sa mojim detetom to rešio? Kad kao mala kad je bila na YouTube sam joj prikazao kako se pravi pašteta i kobasica i zgadilo je se. Samo da vidite način kako se to radi. A i dokazano je
da su to sve epigenetski faktori koji utiču na razvoj metaboličkih oboljenja, među kojima je i kancer, a i među kojima i insulinska rezistencija i dijabetes tipa 1 i 2 i sve autoimune bolesti. Malo pre sam pomenuo Hashimoto sindrom kod žena, devojaka, znači policistični jajnici, pa alergijske sve reakcije su upravo posledica narušavanja na tom metaboličkom nivou. A znate šta je glavni lek? Vežba, trening, boravak u šumi. Japanski naučnici su dokazali da boravak u šumi poboljšava imunni sistem za 40%. Malo pre sam počeo priču oko treninga mog ličnog, jedan deo oporavka treninga zdravstvenog dela je pre spavanja, boravak u šumi, šetanje u šumi ili idealno je u praskozori, rana zora, koncentracija kiseonika je 4 puta jača. To su sve načini kako da eliminišemo uzročnike koji narušavaju zdravlje, da poboljšamo kvalitet svog života. Stvari su veoma jednostavne, samo trebamo da ih malo povežemo. Upravo i kroz ovakve neke razgovore možda da ih još pojednostavimo više. Ali to kroz neke seminare, kroz neke primere, da običnom normalnom čovjeku bude jasno kad uđe u samouslugu, zašto da ne uzme neku viršu kobasicu, nego da se opredeli za neku ribu. Svatate? Da pogleda sastav, pa da vidi šta piše od tih namirnica, da li je to sme da jede, da li je to pametno da jede. Ili da li da posegne za nekim rafinisanim šećerima, za tom industrijskom hranom koja više u sebi nema ništa kvalitetno. Ta hrana je prerađena i ta hrana svakako je ključ razvoja svih ovih oboljenja. Marko, hvala vam mnogo što ste bili naš gost. Nemamo, nažalost, vremena da nastavimo ovu priču, ali bit će prilike. Hvala, hvala. Poštovani gledalci, gledali ste emisiju Intervju u produkciji Balkaninfo. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.